televizija Marš, ovo je govornica, ja sam Mile Perić. Moj današnji sagovornik je jedan od vođa studentskog protesta sa kraja 90. godina. Možda jedini ili jedan od retkih koji nisu od politike napravili svoju profesiju ili, barem, nije se pokušao baviti politikom u vidu najstarijeg zanata. On je konzervativac i desničar. Preciznije, on je umereni desničar i neokonzervativac, neka vrsta liberalnog konzervativca. Jedan njegov poznanik, dobar poznanik, reći će da je nepopustljiv kao kakav iranski imam. On je davanju jakih izjava, a isto tako i predlaganju radikalnih rešenja. Predsednik je Naprednog kluba, udruženja koje se zove Napredni klub, član je Krunskog saveta Aleksandra Karađorđevića i političkog saveta Narodne stranke Vuka Jeremića. Reč je o vanrednom profesoru Odeljenja za istoriju Filozofskog fakulteta Univerziteta u Beogradu, autoru 6 naučnih monografija, 23 knjige i preko 1200 tekstova objavljivanih u mnogim i raznovrsnim časopisima i dnevnim novinama. Moj današnji sagovornik je gospodin Čedomir Antić. Poštovanje, hvala vam. Gospodine Antiću, ja se nadam da nisam pogrešio s ovime u najavi da niste pokušali da se bavite profesionalnom politikom. Niste. Ja sam u politici neprekidno, otkako sam počeo da razmišljam politički od punoletstva. Bio sam i angažovan ponekad, ali sam gledao da od toga ne živim. Gledao sam da ne primam platu i toga sam se prilično čvrsto držao. Pokušavao sam da pomognem. Vrlo često sam, naravno, kao i većina građana, nailazio na prepreke, na neuspehe, bivao pomalo, naravno sve manje i manje vremena. Razočarano, čovjek postaje sve spremniji na realnu situaciju u našem društvu i uopšte u politici kakva je da je. Tako da to ostaje i sada. Možda to deluje naivno, ali ja verujem da mi ipak radimo neke stvari koje nisu osuđene na apsolutni uspeh, ali pokušamo uspemo koliko je to moguće. Dakle, neki idealizam iz 90. ili 91. godine više nije moguće. Govorili ste jednu od, čini mi se, najviše opominjućih rečenica koje sam čuo, a da se tiču bavljenja politikom. Čovek u politiku ne ulazi mimo svoje volje i ne izlazi bez poniženja. Što god da uradite, krivi ste. To je tačno. To nisam ja rekao, kažu da je to rekao Mario Puzo. Ja nisam to pročitao, čuo sam taj citat, ali ponekad ga koristim, ali to nije istinit. Dakle, ako pogledate, evo, recimo, neki najuspešniji političari 20. veka, recimo Churchill, to je bila jedna trnovita karijera, ali ako pogledate na kraju, ono je krunisano uspehom. Međutim, sam kraj je poniženje, zato što mora Harold Macmillan da ode da mu kaže da treba da se povuče. I on u trenutku shvata da u stvari ne samo većina partije, nego i većina njegovog kabineta protiv njega. Mario Puzo je pisac romana kao što su Kum, Sicilijanac, tako je, da. I tako dalje. Balzak mafije, da. I taj čovjek je preneo svoje znanje o mafiji na područje politike ili obrnuto. Na neki način je iznačio mafijaške i političke poslove. Verovatno ga je to učinilo velikim, zato što je u stvari predstavio jednu staru misao, ili latinsku, a to je da, jeli, ništa ljudsko nije mi strano, jeli, predstavio u stvari da je ta mafija nastala kao neka alternativa politici i da u stvari u njoj važi ista pravila. I on je u stvari posmatrao kao u prvom delu Kuma, što u jednom trenutku objašnjava svoje buduće ženi Kate, Michael Corleone, kako su i političari isto ljudi sa odgovornošću koji ponekad donose odluke koje su mimo zakona i koje moraju da budu donesene, kako on to kaže. Tako je uradio i Puzo. I on je u stvari time na neki način idealizovao mafiju, zašto je preskočio je činjenicu da te prljave poslove vrlo često rade ljudi koji su loši sami po sebi, koji su psihopate i tako dalje. Tako da tek Porodica Soprano je na neki način ispravila tu nepravdu prema mafiji, jer je ispalo da mafijaške te glavne vođe su u stvari neka vrsta tako političara koji su samo u težim uslovima se razvijali, što naravno nije tačno. Bojim se da ne napravim grešku ako budem rekao da ste u životu bili u dve političke stranke, jer to u osnovi nije bitno. Postoji i ona treća, postoji ona prva u kojoj ste bili, a to je Studentski politički klub koji je bio ipak u neku ruku stranka, da. Stranka, mada i da to bila stranka koja je išla protiv izbora, a ne na izbore. Ali hoću nešto drugo da vas pitam. Pre 20 godina bili ste u jednoj stranci, 20. godina, u DS-u. To je bilo neslavno, tako, godinu dana je trajalo. Pre 10. godina bili ste u
G17+, plus, to je bilo 2 godine, je li tako? Trajalo duže i bilo neslavnije. Ali me samo zanima, da li ovo što ste sada govorili o ljudima koji mogu biti loši, mogu biti kriminogeni, mogu biti mafijaši, ili jeste li prepoznali tu vrstu ljudi, možda i među onima koji se u Srbiji bave politikom? To ne mora obavezno biti među onima sa kojima ste se družili u ove dve stranke. Nego generalno, da li na srpskoj političkoj sceni tokom svih ovih godina, 20 godina koje pratite sa strane i kao istoričar, da li ste prepoznali tu vrstu ljudi o kojima Puzo piše? Kada govorimo o demokratiji, mi mislimo na razvijena društva, na društvo u kojem je demokratija nastala. I hteli ili ne, mi uvek kada pokušavamo da izgradimo nešto, mi to idealizujemo. I onda pokušavamo da te velike ideale, koji vrlo često su konstruisani, nemaju baš mnogo veze sa istinskom istorijom, da ih prenesemo kod nas. Tako da, u tim borbama vrlo često, u zemljama koje, a 90% društva na planeti zemlje nisu spremna za demokratiju. Demokratija je jedna moda koju su prenele velike sile, bogate zemlje sa velikim tradicijama. U tim društvima je vrlo često jako teško, da kažem, uslovno rečeno, falsifikovati demokratiju. Teško je izgraditi demokratiju na zemlji koja nema prostora za njene temelje, nije dovoljno čvrst. I onda, po logici stvari, mnogi ljudi koji su opredele za to nisu tu iz tih velikih ideala, nego su tu zato što nisu mogli da budu u aktuelnoj vlasti ili su tu zato što ih je tu sudbina dovela. Tako da prepoznavao sam sve. I moram da vam kažem, viđao sam ljude koji su zaista dostojni najviših ideala, demokratskih, ljudskih, ali sam viđao i one druge. I onih drugih uvek više. Zato što zlo, znate, ima mnogo opravdanja. Dobro nema ni jedno. Dobro živi u čoveku, dobro je tako neobjašnjivo, znate. Smo već kod loših ljudi. Evo sad jedna neočekivane veze. Napredni klub je, napredni klub, udruženje koje ste osnovali 2006. godine, 2007. godine, ali tako? 2007. 2006. je počelo, 2007. smo registrovani. 12 godina ste već na njegovom čelu. Tako da. Napredni klub je u vezi sa Naprednom strankom, je li tako? To je ono što ne može da se... Mislite sa Narodnom strankom. Ne, sa Naprednom strankom, je li tako? To je grupa intelektualaca koja je okupljena na margini Napredne stranke. Da, Srpske napredne stranke iz 19. veka, prelaz u 20. veka. To je ta ispravka za koju sam htio da čujem. Dobro, sad se desilo nešto čudno. Da ne bi bilo zabune, da ljudi ne bi pomislili da ste u vezi sa SNS-om. Da, to jeste Napredna stranka, ali iz 19. veka. Ja sam prilično bio iznenađen kada su radikali u procesu svoje reforme, koju bih ja nazvao promenom pola, u stvari. To je toliko radikalna reforma, da od onog starog su ostali samo ljudi, što je možda najvažnije. Oni su preuzeli jedno ime, nema nikakve veze sa radikalima, niti ima veze sa njima danas. Dakle, to je bila jedna stranka građanska, oslonjena pre svega na grad i na varoši srpske, zatim stranka koja je bila prozapadna, stranka koja je bila oligarhijska, stranka koja je bila konzervativna. Ovi ništa od toga nisu, bar načelno. Međutim, kada je stvorena Srpska napredna stranka, ja sam bio iznenađen, već godinu dana je postojao napredni klub i bilo je razgovor o tome da se stvara Srpska napredna stranka, ali naravno nije bilo uslova. Meni je tad bilo interesantno da je gledanost našeg sajta porasla za 20 puta tokom 3 meseca i da smo dobili ne znam koliko desetina, čak ja mislim stotinak, molbi za prijem u članstvo. Onda sam njim objašnjavao da to nije isto. Tako da, to je neki svet koji, nažalost, ukupljali radikali, socijalisti i danas SNS, koji... U tome je bilo dobro da Srbija bude moderna parlamentarna monarhija, da ti ljudi se vežu za kralja koji nema nikakvu moć i da tako percipiraju politiku, jer ovako su jako opasni. Dakle, idu za Miloševiće, pre toga su išli za Brozom, nisu im odgovarali demokratske vođe zašto nisu apsolutni, makar preko televizije nisu apsolutni, da niko ne sme da ih dira. I sad su dobili ponovo svog. I ljudi u stvari opterećuju modernu demokratiju. Nisu svesni da time u stvari opterećuju generacije koje će doći. Vi ste postali punoletni u Jugoslaviji. Tako, negde na početku rata. Ja sam postao punoletan u Saveznoj Republici Jugoslavije. Dakle, Jugoslavije, SFRJ je prilično neslavno propala, odnosno ugasila se u aprilu 1992. godine. Ja sam u oktobru postupio. I prvi moji izbori su bili oni decembarski, kada je Milošević učvrstio svoju vlast za narednih 5-6 godina. Je li neobično da neko ko dolazi iz porodice intelektualaca, što deda vam je bio lekar, je li tako? Jeste, da. Roditelji su... Počeli sam, farmaceuti, da. Farmaceuti, je li tako? Je li neobično da neko ko dolazi iz takve tradicije... koji je osjećao možda sve prednosti života u onoj Jugoslaviji, ali i mane
koje su nastale kada smo iz SFRJ prešli u SRJ, da na polovini svoga života vrlo verovatno postane neko ko je konzervativan desničar monarhista. Jeste li imali možda u porodici sklonost, neku vrstu porodične sklonosti ka monarhizmu ili ka desnici? Ja mogu da kažem da sam srećan što je tako, ne znam da li treba budem ponosan. Moje su političke uverenja nastala kada sam bio tinejdžer. I upravo to se poklopilo sa tim velikim talasom i promena, reformi, antikomunizma itd. Nisam bio konzervativnu meri u kojoj sam postao posle 2000. godine, a to sam postao pre svega zbog iskustava koje imamo sa reformama ovde. I druga stvar, jedino što sam promenio, to je monarhizam. Dakle, ja sam odrastao u porodici koja je republikanska, međutim, ja sam shvatio tokom 90. i posebno tokom 2000. godina da republika nije moguće ovde. I da mi u stvari imamo neregulisanu monarhiju neprekidno. Mi republiku u sladu sa teorijama i u sladu sa nekom evropskom praksom nikada nismo imali. I ti ljudi koji su zalagali u Srbiji za republiku, oni su propali. Veliki broj njih je izginuo 2014. 15. godine, a kasnije su oni propali u neprekidnom neuspehu da takav sistem nametnu, a da pritom ne povuku za sobom i neku totalitarnu ideologiju. Tako da, republikanizam kakav je uspostavljen posle 1946. godine, odnosno promenama 1944. 1945. i kasnije ustavom 1946. godine, nije republika, već monarhija. I to je izborna monarhija, možda i koja postoji. Tako da, to je promena i zanimljivo je, ja, kada mi je ponuđeno da uđem u krunski kabinet, imao sam 27 godina, ja još uvijek nisam bio čvrsto monarhistički nastrojen, ali sam smatrao da mogu da pomognem nekim opštim ciljevima. Ali toliko vremena, ja mislim da sada je najveći monarhista među njima, ali s tim što, naravno, ja nisam ni onaj pravoslavni, da kažem, fundamentalista koji hoće uspostavljanje neke simfonije i možda nekog čak apsolutizma po uzoru na ruske careve. Niti sam neki tradicionalni monarhista vezan za 19. vek, ili početak 20. veka. Ja mislim da mi moramo da dobijemo svoju dinastiju, svoju krunu, koja će obaviti onu ulogu koju danas ima u Španiji, u Belgiji, u Norveškoj, u Engleskoj, u manjoj meri u Švedskoj. Mene je iznenadilo kad sam u vašoj biografiji našao da ste vi član Krunskog saveta od 2002. godine. Kabineta, a od 2014. savet. To ima gradacija. Znači, kabinet je jedno šire telo, saveti su kao stariji, ima i Krunsko veće u kome su uglavnom članovi porodice, ima trojice ili četvorice. Vi ste u savetu u kome se nalazi vas 20, je li tako? Gde je između ostalih Matija Bećković. Tako je. Vi verovatno znate bolje od mene ta imena. Ko se sve tamo nalazi, iznadlo me, zato što ste, to je godina u kojoj vi imate 26, poslednja 26 punih godina, vraćate se iz... 28, vraća se iz Bristola, da. Vraćate se iz Engleske sa magistrature, vi ste student. U to vreme... Ili ste postdiplomac, dobro. Da, završio sam već magistarske studije, radio sam magistarske ovde, da. Dolazite sa studija iz iste države iz koje nam je stigao i prestolonaslednik, je li tako? Tako je. On je tamo živeo, da. On se tamo živeo, školovao se, ima jedna stvar koju... Čini mi se monarhisti nerado ističu, a to je da je on zaklet na vernost britanskom suverenu, je li tako, kao britanski kraljevski oficir. Je li to neobično da neko sa koliko 26 godina, ako sam dobro izračunao, postane član Krunskog kabineta? Je li bio neko mlađi od vas tamo? Da li je to što dolazite iz Britanije možda bilo razlog? Mislim da je presudilo to što sam bio u studentskom protestu i meni se čini da su oni prethodno to nudili nekim drugim iz tog protesta, ali oni nisu hteli. Nisam se nikad o tome raspitivao. Hteli su tada da podmlade savet, nažalost ja sam i danas najmlađi. Što govori mnogo o savetu i o princu i o kruni, ali to je naša situacija. Koliko je pouzdana informacija da su nekima drugima nudili, a da oni nisu pristali? Pa pouzdana je potpuno, ali sada ne govorim kome. Prosto hteli su, pošto princ je tek došao bio u zemlju, hteli su onda vezu sa svima. I oni su pokušavali, recimo anedotalni su njihove veze sa SPS-om, kad je SPS bio opozicioni. Tako, što ovi su hteli s njima da imaju kontakte, ali nisu hteli da se baš obraćaju i ponašaju kao prema kruncim glavama. Pa smo onda imali jednog bivšeg ministra koji je princa zvao Aco, a princezu Kać. Da bi to mogao biti? A šta mislite? Koji je najveći bon vivan među ministrima? Miloševićevi. Stvarno ne. Direktor CIP-a. Bivši. Aha. 93. četvrta godina. Vi ste u vojsci. Je li tako? To je period pre studiranja, to je vreme kad se išlo
u vojsku pre nego što se, pođe na se krene na studije. Da, da. Tako? Ja sam bio u toj generaciji koja je recimo treća ili četvrta bila, sad zavisi koliko imate tih klasa, jeli, kad pozivaju u vojsku, te nove države, Savez Republike Jugoslavije, i moja generacija je promijenila 4 znaka na kapama. Jer ovi nismo mogli se dogovore od koga će da kupe značkice i tako. Na kraju pobedio jedan Miloševićev tajkun koji je tuzo milion maraka, kažu, i onda su otpadale boje sa znaka, zato što je to bilo jeftino napravljeno i tako. Vreme, baš kada sam ja služio vojsku, tada je donesen taj propis, ja mislim da je propis u pitanju da se ipak služe sa 21 godinu ili posle studije, zato što su primetili da su im prilično nezreli regruti. Bilo je to neprijatno vreme, to je bilo vreme, to je rat u Bosni i Hercegovini, očekivalo se će početi nešto na Kosovu i Metohiji, onda te godine je bilo nekoliko tih ubistava vrlo, vrlo neprijatnih, onaj Nemeder u Vranju i tako. Šapcu jedan vojnik. 93. ste bili u Vranju u vojsci, 94. ste u Gnjilanu, ako dobro pamtim. Ja sam bio na obuci u Vranju, sve vreme u trećoj čuvenoj armiji, jeli, u Vranju na toj prvoj obuci, a posle toga u Gnjilanu 9 ili 10 meseci. I nisu to ružne uspomene, ali mislim da sam nekako upoznao sam Srbiju. Ako vas pošalju na stražu pred kapiju u panciru, zar to samo po sebi ne znači da biste mogli dobiti metak? Zar to nije poruka da se nalazite na... Da, čudna je ta vojska bila, da. Imali smo pancire, ali i metak u cevi, ali žica je bila visoka metar. Onda, ne znam, bio je veliki problem što su, pošto pola vojnika je bilo sa Kosova i Metohije, onda su oni mučenici, pošto su ih slali i u rezervu, dakle, svake godine po 2-3 meseca, oni su bežali. Bežali su noću i onda se vraćaju ujutru. Ja sam već imao strah da slučajno ne otvorim vatru nekog našeg, onako uplašćen ili snen ili tako. To se dešavalo par puta, pa onda pođem za njima, vidim da su naši, pa odustanem od progona. Bilo je neko čudno to vreme. Kasnije sam obišao Gnjilane političke, kad su već bila albanska vlast tamo. I naravno bio sam zatečen prvo tim etničkim čišćenjem koji je izvršeno. Taj grad je bio ranije srpski grad. Okolina njegova je bila, odnosno jedno naselje koje je napravljeno pored je bila duplo veća od samog grada. Ta sela su sad izolovana, neka su propala, neka opstaju još uvek. Ali ono što mi je zanadilo to je da oslobodioci Amerikanci imali su kasarnu Monut, tako se zvala po Jasonu Monutu, nekom isto kao što je Uroševački kasarni čuvenoj Bonstilu, znači po prezimenu nekog veterana nazovu kasarnu. A umjesto metra žice imala je 5 metara bila ograda visoka i gore je bila žica i videlo se snajperisti kontrolišu sve. Dakle, mi smo bili nekako u nekom potpuno nenormalnom stanju, znači loše straže organizovane, osvetljena mesta gde smo služili, a držali smo pancir i metak u cevi. Tako da, čini mi se da nije, i vojske Jugoslavije nisu ozbiljno shvatile. Možda 98. 99. jedna generacija oficira, posebno mlađih, ozbiljno shvatile i suprotstavile se NATO na mnogo bolji način. Inače, u moje vreme, možda bi, ako ne bi u prvom naletu svi izginuli, možda bi kasnije pružili neki otpor. Inače, to je prilično loše bilo. I demoralisana je vojska bila, bilo je mnogo tih ljudi koji su potpuno propali svojim životi u Hrvatskoj. Su došli tu, odvojili su ih od porodica. Bili su. Vi imate porodične, ili ste imali makar porodične veze sa Kosovom? Vaš pradeda, je li tako? Je, iz Prištine, da. Josip Srbinović. Srbinović, da. Interesantna priča, ta strana porodica, to je moja baba, majka mog oca. Oni su Srbinović, odnosno Srbinisi. Prema porodičnoj tradiciji oni su živjeli negde u centru Šumadije, ali priča se u Topoli, ja sad naravno ne znamo. Pa je onda došlo do one uobičajene priče, neko je ubio Turčina nekada i začudo bežalo se na suprotnu stranu, dakle negde na jugu je završio taj neki predak, koji se grčkim vlastima kada su popisivale, kada je stvorena grčka država, ne znam, kada je ona došla do tih ovih krajeva, on se predstavio kao Srbin. I imate mnogo Srbinisa po Grčkoj, dakle nije to kao što imate Rac, prezime u Mađarskoj, dakle Rac je isto Srbin, jeli? Međutim, taj Josif Srbinović, on je mlad, otišao od kuće, živeo je u Lerinu. U Lerinu se sreli grčki preslanstvenik Georgios, Đorđe i preslanstvenik Aleksandar i tu je određena bila granica malo severno od Lerina. On je tu dočekao prvi rat i izgleda da nije bio baš raspoložen da ratuje, pošto je za Grčku to bio i građanski rat. I onda je on jednom trenutku dezertirao i prešao na okupiranu teritoriju na Kosovo. I imao je večerku i babu Eleftheriju, Slobodanka Eleftherija. Kao Eleftherios Venizulos, jel?
I svi su mislili da je on ili poginuo da se oženio ponovo. Međutim, on se 22. treće vratio i povukao ih u Prištinu. To je već imao kuću i nekakav dućan. Bavio se trgovinom. I onda je, tamo se rodila moja baba Leposava. On je tamo živeo prilično mirno i čak za vreme rata Albanci su, bio neki arnautski glavešina koji mu je obezbedio zaštitu. Čak mu je dao neku pušku, pa je posle bio problem da nađe tu pušku. On je bio potpuno antiratno nastrojen. A zanimljivo je da je amnestija za njegovu tu generaciju u Grčkoj bila tek 74. godine. Tako da je on pred smrt otišao u Grčku i izvodili su ga ova policija i carinici da s njima razgovara, jer im je bio jezik starinski. Se jezik prilično promenio tokom tih 50 godina, 60. I bili su potpuno zadivljeni njime. Jer on je onako izgledao hotel i Savala su uvijek je bio u delu. Bio čelav. A pukovnici su sve vreme držali potericu iz starog vremena, da. Potericu za ljudima koji su otišli iz Grčke za vreme Prvog svetskog rata. Iako je njihov rat u suštini većinom bio građanski rat. U Grčkoj danas, koliko ima sad svesti javnosti o tome, pošto ja sam, moja doktorska teza je bila vezana za britansku politiku prema Srbiji tokom Prvog svetskog rata, pa onda neminovno je i Grčka tu bitna. Grčki istoričari, ja mislim da je javnost na tom fonu, oni su u principu vrlo kritični prema tom ratu. Smatrali da su trebali dostavno neutralni. Većina je to smatrala. Venizelos je bio u pravu, video ko će da pobedi i tako dalje, ali za Grčku to je velika schizma. To je sukob jedan koji danas podseća na naše ove mržnje iz doba partizana i četnika. Dakle, kao tukli su se za druge. Posebno što kasnije nisu uspeli da iskoriste uspeh tog rata, pa nisu uzeli ništa u Maloj Aziji. Tako to je završilo nacionalnom katastrofom u stvari. A pukovnici su poslednji ocaj tog starog vremena. Mada ti ključni grčki konzervativci među njima i Metaksijas, jel, stavio diktaturu i koji se branio od fašističke Italije, oni su bili protiv. Josif je prodao šta je imao u Prištini, jel tako, i preselio se u Beograd još... Isto je da netipična priča, dakle, on se nije selio zbog pritisaka, niti zbog novca, on je imao čerke su se udale, obe su prešle u Beograd i to, znato, ranije moj deda sa očeve strane je pre rata njegova porodica došla u Beograd, on je pre rata završio medicinski fakultet i prosto bio je on sam u partizanima, bio je čak na čelu saniteta te oblasti. Osvuda je upoznao babu i onda kad su sve one otišle, njemu je žena umrla i on je ostao sam u Prištini. Preselio se, ali onako prilično je bio skroman. On je, i to je isto netipična priča, kada su komunisti hteli da nacionalizuju, on im je poklonio svoje. I ispalo je da je to dobro, ljudi su umirali, a posle sad ovo unuci pokušavaju da uzmu. On je to dao državi, mi ništa ne potražujemo, ali je država njega stavila za direktora i on je umrao. Odnosno, otišao u penziju kao čovjek koji je zaslužio punu penziju u nečemu što je državna, u stvari je bilo njegov. Završili ste studije sa izuzetnim uspehom. Prosek vam je bio 9,63. Dobili ste nagradu kao najbolji student. Da, 2000. godine, već sam završio bio. To beše Stanković, Vojin, je tako nekako se zvala nagrada. Vojislav K. Pavlović. Vojislav K. Pavlović. Znači, tu ste nagradu dobili i bili ste prvi student koji je diplomirao u svojoj generaciji. Tako je. Jasno je da niste bili štreber, jer da ste štreber, to bi se i sada negde prepoznalo. Ali, otkud ta silna energija koja je potrebna da se ima visok prosek na filozofskom fakultetu, da se završi prvi, da se dobije nagrada? Je li to neka posebna strast prema učenju uopšte ili samo prema istoriji? Ja sam imao veliku sreću. Možda će se gledalci setiti crtača koji je izmislio i nacrtao Duška do guške, Chuck Jones. On je prikom dao ranku Munitiću pokojnom intervju i ovaj ga je pitao kako to da sa 70 godina gledate kao da imate 50 i tako sad ovaj njemu dao neki kompliment. A onda je Chuck Jones rekao ja volim ono što radim i kad sam počeo da crtam i da mi su počeli da me plaćaju za to, ja sam shvatio da u stvari se sam ostvario, jer ranije je crtao u slobodno vreme, a pre toga zarađivao za život i tako. Nešto slično se desilo i sa mnom. Ja sam bio odličan džak, uglavnom, ali nisam imao tu vrstu odnosa prema školi pre. Tako da, i posebno možda doprinuli, to sam bio pre toga u vojsci. Jedno sam se našao u jednom svetu koji je zaista svet posvećenosti jednoj nauci, svet posvećenosti jednoj temi, svet u kome ljudi ne traže spas u alkoholu kad im je teško, već imaju tu, što kaže Boecije, utehu filozofije. Tako da, ja sam se trudio da budem što bolji student. Mislim da me je dobrim studentom malo nacrtao i Momčilo Đorgović u Nedeljnom telegrafu, zato što kad je bio studentski protest,
stalno je bila ta povika da su studenti propalice, loši studenti i tako dalje. I ja sam imao običaj kad novinari dođu i pitaju to, ja izvedim indeks, pa smo morali stalno imamo indeks i kažem pogledajte, onda oni gledaju indeks. I bio je neki intervju sa mnom, ja nisam naravno davao, suflirao što treba da napišem, međutim on je tu mene predstavio kao Jamesa Bonda, Pierce'a Brosnana, ne znam već šta sve ne. I onda kaže najbolji u istoriji filozofiteta i mene to tada jako zabrinulo, jer sam tad bio na pola studija, sad zaviste, ovo se već proglašavaju za takvog. Nažalost, mi nemamo dobre parametre za to ko je najbolji. Eto, to je jedino što je vidljivo, to sam ja završio prvi u generaciju. Ali sad dobro, generacija to je 120 studenata, nije to bog zna šta. A eto, imao sam vrlo visok prosek. Danas po Bolonji ima i oni koji imaju 10.0 prosek, kod nas toga nije bilo. Dakle, imali smo, čini mi se, jednog, bio nešto mlađi od mene, i Slovanga Marković imao 9.90. To je otprilike to. Tako da, s te strane to je bilo dobro. Nije bio toliko popularan fakultet, nije bilo, znači, imate recimo medicinu, gde u jednom trenutku 25% onih koji završaju fakultet imalo 10.0 prosek. To je nerealno. Znate, posebno ako imate tako neke teške ispite koji se polažu više dana. To, u vreme mog pokojnog dede Milovana, oni su imali nekog profesora Matavolja na hemiji i onda zove ministar dvora, da li bio Hadži Antić ili koli, kaže, zove njegov sekretar, pa kaže, zovem iz kancelarije ministra dvora, a Matavolju kaže, ovde ministar hemije. Da, ne znam, kada je deda polagao, njih trojica su položili od 150. Sad možda je to preterano, naravno da jeste, ali sad je naravno neko drugo vreme, što ne znači da je studentima lakše, studentima uvek teško. Je li vam tada bilo jasno da ćete se u nastavku svoje karijere baviti istorijom Srba u novom veku? Moje interesovanje je bilo vezano za novovekovnu istoriju Srbije i Evrope, međutim, uoči studija sam počeo da se interesujem za medijevistiku i zanela me u jednom trenutku istoriju Vizantije. I počeo sam čak da učim i starogrčki i tako to je. Međutim, posle toga, kada sam završio fakultet, ja sam u neko čudno vreme završio, Milošić je bio na vlasti, ja sam bio onako prilično ostrakovan i... 99. godine završio. Ja sam shvatio da za vreme rata sam završio. Spremio sam diplomski predrate, onda je moj mentor rekao, ajde, fakultet je otvoren, naravno, pa da odbraniš. Tako da sam odbranio, što bi rekao bibliotekar, naš tadašnji Goran Piljak, između Šizele i Smirele, između dve ove sirene. E sada, postavilo se, shvatio sam da ću morati da se možda bavim nečim drugim, i onda sam mislio da počnem se bavim nečim što će mi omogućiti da idem i istražujem u inostranstvu. Sad, Vizantija je takva da prosto većina izvora ili skoro svi izvori su objavljeni. Za novi vek sam shvatio da tu onda postoji ta mogućnost, da sam opredelio se bavim i tom britanskom politikom koja do tada je prilično malo bila istraživana. Bilo je naših autora koji su istraživali, bilo je još prostora i posle mene su još neki počeli time da se bave i to je danas onako jedna prilično popularna tema. Imao sam sreće, dakle, dobio sam stipendiju državnu, iako Milošić još uvijek bio na vlasti, a ponekad se našalim da je to bilo zahvaljujući tome što je tadašnji ministar, profesor Branislav Ivković, u to vreme više se brinuo o tome da li će bude odbornik na Vračaru nego ministarstvo, tako da ministarstvo neko gleda ocene, a ne i men. Možda bi mi on dao, ko zna, mada oni, rektor Veličko, su me psovali, bili 97. na nekom savjetu univerziteta, mislim da mi nije bio baš naklonjen. Mada sad kad se vidimo nekad u Bulevaru blizu stanujemo, pozdravimo se. Ne razgovaramo mnogo, ali se pozdravimo. Ali takav je život, mislim, to je priča. A sad, s druge strane, kasnije je došlo do smene generacija, ta generacija koja je šla studije, zaposlala se 60-ih, doktorirala 64. pete. Ona je skoro cijela otešla u penziju 99. 2000, 2001. 2002. Tako da moja generacija imala sreću. Svi koji su završili u tih, da kažem, 4-5 godina posle upisivanja studije, dakle 99. 2000, 2001. svi su se zaposlili. I kogod je imao dobar prosek, završio u nauci. Što je onako sreća. One generacije posle nas tu sreću nisu imali. Samo po nekim. Dve sam neobičnosti uočio u vašem studiranju. Jedna je da ste dva puta magistrirali. Jedan put u Britaniji, je li tako? Tako je, da. U Bristolu. Ja sam smatrao da ne treba da... A drugi put kod nas na fakultetu. Prvi put 2002. drugi put 2003. Ja sam počeo da pripremam magistarsku tezu ovde i upisao sam i prošao sam te dve godine kurseva, pa onda posle toga sam već počeo da pišem. A za to vreme sam pokušavao da prijavim i da dobijem stipendiju da studiram negde u inostranstvu. To vreme, onako, zemlja je bila zatvorena, posle toga počela se otvara. Ja nisam imao novca, gledao sam da to prosto bude
nekako sve plaćamo, da neki manji deo plati moja porodica i tako. I moja ideja bila da ne radim jednu temu, zato što bi onda neko mogao da kaže da sam ja to nešto presipao iz šupljeg u prazno i da jedan od njih ne važi. Tako sam suprotne teme uzao. Dakle, jedna tema je vezana za Krimski rat, druga za Balkanski rat, za Balkanske ratove u stvari, za prvi i drugi. I jedno je baš, ova srpska tema je posvećena srpsko-britanskim odnosima, ova druga je posvećena jednom britanskom diplomati, Ralphu Pagetu, suprugu Lady Paget. I kada sam dobio taj degree, taj stepen u Britaniji, ja sam mogao da ga nosifikujem ovde, ali sam ja smatrao da nema potrebe za tim. Delilo mi još 7-8 meseci od ovdašnjeg. A u to vreme je bio problem, recimo, jedan kolega koji predaje u Novom Sadu istoriju starog veka, koji je doktorirao na Univerzitetu u Berlinu, objavio u Nemačkoj tu knjigu o mlađoj tiraniji. On je jedva ovde nosifikovao posle, zato što čak ljudi koji su baš se afirmisali u svetu i predavali u svetu i bili ugledni u svetu, nisu hteli nekog to da prihvate. Onda Slobodan G. Marković, on je odbranio master MPhil, čak to je kao duže traje, na Darwin College-u, na Cambridge-u, i državu ništa nije koštao, dakle, bio je problem, nisu hteli da nosifikuju. Sad je to lakše, ali pa je hteo da ide u Blace da nosifikuje. Onda su oni tamo pozvali televiziju, novine, pa je potom akademik tada još uvek živi. Dragoljub Živojinović ga pozvao i rekao, nemojte, to je sramota za nas, vi ste naš student. Neka tamo nosifikuje neko koji je tamo došao i tako. Tako da je išlo jako teško. Prosto te promene su mukotrpne. Druga neobičnost. A dva puta ste stekli zvanje docenta. Jedno sam ga preskočio. Jedan put ste ga stekli na univerzitetu u Banja Luci. E, nisam. Nisu mi nikad tamo dali. Hteli su da, bila je ideja, ali u Banja Luci sam bio neka... Video sam odluku kojom vas u decembru 2012. godine imenuju za docenta na Fakultetu političkih nauka u Banja Luci. Oni su mene vodili kao višeg naučnog saradnika, sam i bio na institutu. Ja sam, kada sam doktorirao, imao sam već dovoljno radova i knjiga, pa sam preskočio zvanje, znači od istraživača saradnika nisam postao naučni saradnik, onda sam postao viši naučni saradnik. Pa onda kad sam došao na fakultet ovde, onda su me birali za docenta, pustili su me za jedno. U dve države zapravo, u Bosni i Hercegovini i u Srbiji ste birani za docenta. Ovde ste birani godinu dana kasnije, je li tako? 2013. godine ste birani u zvanje docenta. Da, ovde sam došao na moj matični fakultet i na matičnu katedru. I za neke to važi, za neke ne važi to neko izjednačavanje tih stepena na institutu i na fakultetu. Za mene nije važilo, ja se nisam bunio. Prosto ja sam smatrao da je to prilika da još nešto radi. Što nije važilo? Nekako, tu vlada neka vrsta demokratije. Znači, ono je ta većina na veću, ako odluči nešto, vi možete se žaliti, a onda ulazite u neki sukob. Ja sam smatrao da to nema potrebe. Recimo, kada je Dragoljub Mićunović objavio prvi tom svoje knjige Moja politika, on je onda pisao o tome kako je vraćen na fakultet poslovnog progona, i iako on u to vreme, meni se čini, kad je progonjen, nije bio još ni doktorirao. Oni su mu priznali sva zvanja institutska, pa su ga doveli kao redovnog profesora. Znači, tu postoji, negde se tumači ovako, negde onako, nema veze. Prosto ja smatram da, znate, nekad to i nije loše, evo sad nije dobra paralela, ali je komična. Napoleon je bio tražio da služi kod carice Katarine, pa su odbili da mu daju više čin. Od 2002. ste u Balkanološkom institutu Srpske akademije nauka i umetnosti. Tamo sam bio kao stipendista, da, još od 2000. godine, a 2002. sam dobio posao. Ta 2002. godina vama prilično značajna. Bivate izabrani u, vi ćete reći, u Krunski kabinet, vi kažete. Mene zbunjuje zato što na sajtu piše da je to Krunski savjet. Sad je Krunski savjet, da. Dobijate posao na Balkanološkom institutu. I obranio sam master u Bristolu. Imao sam sreće, znate, nekako, tada je počela ona promena, počeli su da realizuju prave projekte, ranije su bili projekti više nominalni, formalni nego stvarni. I onda taj profesor Đorđe S. Kostić, on je germanista, onako, ozbiljan, istoričar kulture, malo i antropolog i tako. On je pravio taj svoj projekat i onda je mene pozvao, ja sam bio u Bristolu kada me zvao i rekao da hoće me zaposliti. Tako, to je bilo baš lepo, jer obično završite studije, hoćete raditi, onda vam ne daju ništa. Ako ja sam imao taj poziv, što je onako za mene bilo dirljivo, moram da kažem. Studentski protesti.
Pa jeste bilo koju godinu ranije, pre ovog perioda o kome sada pričamo. Koliko vam je značilo to što se tada izdešavalo? To što ste vi, Čeda Jovanović ili tako, još par ljudi, bili izdvojeni i stavljeni u žižu javnosti da za vas svi znaju da fokus javnosti bude na vama. Je li vas to ometalo, osim što smo videli da je ovaj tekst Đorgovića vam doneo i korist zbog toga što vas je obavezao da budete dobar student? Hvala Bogu, pa moji profesori nisu baš pažljivo to čitali. Šta su vam roditelji rekli tada? Mi smo bili vrlo opozicijno nastrojeni svi. I to je zanimljivo, to je malo i ta neka sudbina Miloševićeva. On je ujedinio sve slojeve srpskog društva protiv sebe. I zaista u mojoj porodici niko nije bio koji je bio za njega. Krajem 80. godina on je, prema njemu su gajene sumnje, a od 90. godine svi su bili protiv njega. Međutim, nekako nije to bila ona opozicija koja postoji danas, recimo, prema Vučiću ili koja je postojala krajem 90. godina prema Milošiću. To je bila jedna onako moćna, tiha opozicija. Neko prezrenje. Međutim, onda je počeo taj niz nesreća u koji nas je uveo. Dakle, mi smo ratovali kao država, ili ajde da kažem, ja studente upozoravam da ne govore mi. Dakle, naši preci su ratovali protiv moćnih neprijatelja, izgubili su zemlju, jedva su preneli taj zlato državno, pa je dinar pao za 40% tokom rata. Više ne neprekidno. U Srbiji je bio jači nego kruna. I kad su kažnjavali, Milošević je posle godine dana sankcije izazvao najveću inflaciju u istoriji Srpskog grada. U toj inflaciji on i njegovi saradnici su ukrali 4 milijarde. Posle toga, ono ponašanje prema krajini, znate, bilo jasno od samog početka da on njih neće da prihvati. Da ovim je garancija, onda ih izda. Makar da ih evakuiše, mogu bilo šta da uradi, ali onda ne bi dobio izbore. Tako da, ja sam dočekao 96. godinu kao čovjek koji je bio ostrašeno protiv njega, iako ja nemam nikog u Ukrajini, čak šta više, ja imam nekakve hrvatske korene preko majke. Međutim, Krajina je za mene bila neki iskonski greh. Prosto, posle toga, ja sam to često govorio mojim poznanicima, kakav je recimo Aleksandar Raković, koji je onako do 99. 2000. godine smatrao da je Milošević državnik, da treba podržati dok ne prođe sve. To ja sam rekao posle Krajine. On je za mene bio isto kao onaj policeman killer u Americi. Znači jedno je bio običan ubica pre toga, a kad je ubio policajca, onda to ide nekoliko kategorije iznad. Mislim da je to čitava moja generacija doživjela tako. Znači i ko je bio za ne znam, mirno rešenje, i ko je bio za priznanje granica, i ko je bio za Veliku Srbiju, i ko je bio za Ujedinjene srpske zemlje, kogod da je bio. Svi su smatrali da to se desilo ne greška, nego zločin između ostalog i srpskog režima, ne samo Hrvatskog. Tako da 96. godine su bili ti izbori i bilo je prilično onako tuganjiva atmosfera, dakle, koalicija zajedno je dva stvorena. Ja sam bio prisutan kao posmatrač na nekoj skupštini DSS-a gde je moj dobar prijatelj sa studija se kandidovao, iako ja nisam nikad podržavao DSS. I onda kad su došli ovi iz ovih ostalih stranaka, narod im je vikao, posebno ovi gosti, ovi koji nisu članovi DSS. Dakle, i u takvoj situaciji svi građani su se ujedinili u drugom krugu i glasali protiv režima. I onda je režim falsifikuo izbore. I to otvoreno. Pre toga je to uradio u Ukrajini 1993. Posle toga je to pokušao da uradi 1997. i 2000. neuspešno 2000. godine. To je bio jedan trenutak kada prosto moralo je nešto se uradi. I ja mislim da je taj protest u stvari prvi autentičan protest u Srbiji, zato što u doba komunizma društvo je bilo previše podređeno partiji. Više su te protkane bile te mreže partijske, bezbednjačke. Ipak je to bila jedna, bez obzira što je napustila svoju ideologiju još 48. godine, posebno 50. To je bila jedna partija koja ipak bila vodila državu ka nekom eskatološkom cilju, nekom sličnih, čije su službe rađene po najboljoj službi u istoriji svog roda, ili NKVD-u, pre toga ohrane i tako. I onda su, pošto nisu Brozi bio previše pametan i previše normalan da bi ne znam, ušao u krv odmah, onda su preuzimali preko doma njegove ljudi, preuzmu protest i to ide svojim tokom. Tako je bilo 1991. U izvesnoj meri tako je bilo 1992. Međutim, 1996. godine Milošević te svoje službe isključio. Izvinjavam se, preko čega preuzmu protest? Preko domova. Šta znači preko domova? Pa zato što u domovima postoje takozvani profesionalni student. Pričate o studentskim domovima? Studentskim domovima, da. Znači u studentskom gradu posebno postoje profi studenti, postoje službe, postoje studenti koje možete uceniti. Sobu, neke za neko krivično delo od ranije i tako dalje.
Miloševiću je to ponuđeno, oni su čak naš protest preuzeli u prvom trenutku. Znači njihovi ljudi su iz Saveza studenata, iz određenih službi, su došli na ključna mesta. I čak su formulisali i naše ciljeve, što Čeda Jovanović nikad ne mogu da oprosti ovima našima. Jer on se pojavio kasnije iz ovog, kada je tek, da kažem, utegao Univerzitet umetnosti i onda nije mogu da veruje kakvi su zahtjevi poslednje da se obrazuje anketni odbor. Pa Pašić je rekao kad nešto hoćeš da odložiš ili da se reši u tvoju korist, napraviš anketni odbor i to se zaboravi posle. Međutim, srećom, Milošević je potpuno je, njega je nadladalo onaj jedan od onih, jeli, sedam ljudskih grehova, gordost, oholost. Prvi su mu rekli biće, on je rekao ne interesuje. Onda, ne znam, ima to čuvena priča, ja sam malo istraživao to vreme, ne znam, Mijatović u tom, posle će on biti kod DOS-a, čak i na čelu službe. Kažu kao pozicija naša, kao, kaže da će biti kao, napravno su se dogovorili za tri dana, on kaže, napio se, kaže operativac sa pozicijom. Znači, već je počela na neki način alzheimerizacija počela režima. I onda smo mi uspeli da taj protest ipak udesimo da bude nezavisno. I srećom, u to vreme stranci su bili za Miloševića, tako da ni oni se nisu mešali. E sad, nevolje u tome što vi ne možete preko jednog protesta da promenite zemlju. Znači, one njene podele stare su ostale, nedoumice su ostale. Vi o ovome pišete u svojoj knjizi koja se zove Studentska fronda. Studentska fronda, jeste. Mi smo... To su vaše uspomene na taj period. Ja sam se trudio, ja sam ostao dužan javnosti jednu naučnu knjigu o protestu. Jednom ću je napisati. I dobro je da prođeš to više vremena, da što više zaboravim to vreme. Htio sam da napišem bez uticaja bilo kakve literature. Čak nisam ni da razgovaram s drugim ljudima. Kako sam se ja sećao, tako sam pisao. I to nek ostane tako kao neki spomen. Jednog dana možda će i meni iznenaditi neke stvari. Sa kasnijim znanjima i uz zaborav koji je neumitan kad budem čitao, jeli? Pošto ne čitam redovno to. Dakle, te unutrašnje podele u društvu su postojale i, nažalost, nas uništava to što nismo uspeli da koncipiramo šta nam je cilj. Neki tako tiranski režimi su, u stvari, počivali na tome, zato što kad god pođe neko nešto da rešava, oni kažu, a šta je sa onim drugim? Jer mi smo nekako u 20. veku ušli kao jedna nacija koja je visoko naseljena, visoko integrisana, koja je privredno samodovoljna i koja ima veliki cilj. Sad se sve to promenilo. I šta više, potpuno su perfidne postale izazovi naše nacije. Ja sad, izazov nisu neka carstva koje su u propadanju, Habsburško ili Osmansko, već izazov mladi nacionalizmi, koji nemaju gde, nego moraju da bude prijateljski nastrojeni prema Srbiji. Onda da vi to objasnite nekom tako bogatašu u Beogradu ili nekom gde. On neće razumeti nekako. Vi ste jednu ocenu koju nisam razumeo, a to je da konkurentski nacionalizmi, ovi koji ste sada pomenuli, pa kažete da je to bošnjački, da je to crnogorski, da je to albanski, i tako dalje, hrvatski, ja, nažalost. Da su neostvareni i da se oni mogu ostvariti samo na konto... Samo asimilacijom Srba i preuzimanjem dela srpske kulture. Kako može biti neostvaren, recimo, albanski nacionalizam? Pa kako da bude ostvaren? Ili svejedno, uzmite bilo, jel to nije podcenjivački odnos prema tim narodima? Pa ne, pa i srpski nacionalizam jedno vreme bio neostvaren. On se malo oslanio na tu kosovski zavet i to, ali srpski nacionalizam nije isto u vreme tog svog prvog poleta pre 140-150 godina i posle 1912. ili posle 1912. Dakle, mi smo nekima od njih pribavili te osnivačke mitove. Nekom je to Domovinski rat, nekom je to Srebrenica, nekom je to rat iz 99. godine. Međutim, to nije dovoljno. Znate, pa imate ovog Živka Andrijaševića, istoričara iz Podgorice, on je ozbiljen istoričar, on je crnogorski, naravno, nacionalista, nije to sporno, ali je ozbiljen istoričar, on je imao knjigu koju je napisao, koja se zove Nacija s greškom. Dakle... Na koji se naciju odnosi? To nije to podcenjivački prema crnogorskoj naciji, nego vi ne možete da gradite nešto tako što negirate temelje toga. Znači, morate da smislite nešto novo. Nacije kao su Bugarska, Srpska, imaju tu neku priču srednjevekovnu. Crnogorska kad se osvani na srednji vek, to je srpski srednji vek. I onda su oni pokušavali da izmisle nešto, ali to je, znate, recimo, ne smiju sad da se pozovu na velike te bitke iz prošlosti, ali će se ljutiti ili Crnogorci, ili Turci, ili Albanci. I onda se dosete muslimani, bošnjaci kojih je mnogo, baš ne te turske tradicije, ali, ne kažem da su oni Turci. Onda su se setili neke bitke na tuđemilima. 12. veka, gde je Arhont Vojislav pobedio Vizantince i Trabunjane, odnosno
sad Arhont, koga su zvali Trabunjaninom, Dukljaninom, Srbinom, postaje Crnogorec. 200 godina prema što je pomenuta Crna Gora prvi put, 400 godina prema što je, ili 300, prema što je prvi put dobila neku zrnce državnosti. I onda naprave spomenik, i taj spomenik neko digne u vazduh, a oni ne mogu da čak ni tuže toga, jer to nije spomenik. Nije registrovan kao takav. I onda piše neki Crnogorac iz, recimo, Amerike. Kaže, plakao sam ceo dan, jer uništena je naša zenica, naša goga, naša svetinja. Jer mu to bila svetinja 30 godina i nikada ni čuo za tuđe mile. Istice okolnosti hoće da baš to tuđe milo, tuđe mili, baš i taj naziv govori o tome šta je. Ali, znate, verovalo se, evo kod nas je bio gost profesor Zoran Čiljaković, verovalo se da je nacionalizam prošlost, da nekritički je napisana na knjiga Benedikta Andersona o zamišljenoj zajednici, ali nacionalizmu, naciji, jeli, kao zamišljenoj zajednici, i do verovatno do 2001. godine, do 11. septembra, verovalo se da je to prošlost, međutim nije. I postoji potreba jedne zajednice da izgradi naciju. I problem afričkih, recimo, naroda je što nemaju nacije. Što vi ne možete izgledati modernu državu ako nemate nacionalnu pripadnost, nacionalnu integraciju. Kako biste ocenili izjavu ili tvrdnju Branislava Džonija Štulića, koji kaže da na području Balkana postoje istočni Srbi? To su Crnogorci, Srbi iz Srbije i Makedonci. Postoje zapadni Srbi. To bi bili Muslimani, Bošnjaci, odnosno i Hrvati. I postoje radikalni Srbi, a to bi bili Četnici i Ustaše. Dobro, on je jedan moj profesor je govorio da je on najveći hrvatski pesnik i jest. Znate, čovjek koji prepeva Ilijadu i Odiseju stvarno zaslužuje svaku pohvalu. Ja ne negiram hrvatsku naciju, niti bošnjačku. Jedino bih volao da Bošnjaci konačno se budu sigurni šta hoće. Jer evo sad imamo nove ideje da budu neki ilirska nacija nova sa Albancima, bi onda imali more i tako. Što ste rekli hrvatski pesnik kad se on odbio proglasiti delom hrvatske književnosti u nastavnom programu? Nisam to znao, ali Džoni Štulić ima srpsko-hrvatsko poreklo, isto kao Arsen Dedić. Da. Pa dobro, ali znate, imate kod Mome Kapor odlično, kad on opisuje razgovore sa Jovom Dedićem, ocem od Arsen Dedića, poje i kaže, morat ćeš jednog danas opredeliš, ili ćeš na očevinu ili na majčevinu, imat ćeš probleme, svakako sad da ne citiram točno što mu kaže, šta će da mu radi. Nažalost, to je tako. Loše je što te razlike nisu prihvaćene kao neke spojnice, veze. Međutim, teško je to bilo, znate, bez stranaca mi bi se nekako dogovorili. Ali sa strancima. Oni sve svoje probleme izvoze ovde. I to je prirodno. Znači, velike sile uvek izvoze u određene krajeve svoje probleme. Britanci u Irsku, Francuzi u Alžir, Austrijanci, Vatikan, pa i Turci na Balkan. I to je prosto tako. I Srbije je htjela izvoziti svoje probleme u Albaniju, pa nije uspjela. 99. je bila strašna, rekli ste. Milošević je tada napravio puno grešaka. 20 godina kasnije, ono možda sa čime vi niste računali 20 godina posle vašeg pokušaja da protestom smenite Miloševića, vladu, urednike u televiziji i tako dalje. 20 godina kasnije mi smo u ponižavajućem odnosu ili se nalazimo u ponižavajućoj situaciji. Miloševića nema već dugo, a mi imamo zemlju u kojom stranci upravljaju. Da li biste prihvatili ocenu da stranci upravljaju i da je ovo što sada imamo veće poniženje za narod, za intelektualnu, univerzitetsku i svaku drugu elitu, nego što je bilo ono što smo imali krajem 90-ih. Mi imamo demokratiju onako kakva je. Dakle, uvek, demokratiju su uvek stvarali aristokrate. Običan narod nikad nije bez demokratije. Običan narod je uvek birotiran. I to je problem Srbije. Zato je Srbija svoju demokratiju uvek morala da konstruiše. Dakle, te elite su je konstruisale, narod su podmičivali. E sad, nekad su ga podmičivali da bi razložno prihvatio modernizaciju, nekad su odlučivali da ima neku despotiju kakva je bila Brozova. Ja sam prezao ono prvo. I ja smatram da bez prosvete nema slobode. Naš narod je imao ozbiljne probleme. Dakle, modernizacija, ona kakva je bila na zapadu, je bila moguća u vreme kad nije bilo televizije, radije, škole. Dakle, tamo su 200-300 godina vladali prosvećeni apsolutisti. Drugačije je bila i religija, drugačije su bili odnosi u društvu. Jedno su stvoreni uslovi da narod stvori modernu državu i da je prihvati. Što bi rekao jedan moj profesor, oni su vas pitali svoj narod. Ovde to nije tako. I ne samo ovde. Možda 80-90% stanovništva planete Zemlje živi u takvim zemljama. Negde postoje kastinske okviri forme, negde postoje konfucijanske tradicije koje održavaju neki sistem, ali suštinski za zapadnu demokratiju je potrebno jedan specifični istorijski razvoj koji ovde je bilo teško ponoviti ili nemoguće možda čak.
Tako da Milošević je bio znak problema, zato što on je došao kao reformista i nije izvršio reformu. On je došao kao komunista i nije održao komunizam. On je došao kao nacionalista i nije učinio ništa da pomogne. Dakle, on je mogao na Kosovo i Metohiji da napravi srpske regione, pa da stranci bi to zadržali, kao su zadržali opštinu Novo Brdo. Nisu Albanci su tražili da se ona priključi nekome da ne bude srpska više, pa to nisu dobili. Dakle, on ni u šta nije verovao, on je bio kao onaj zec na putu kad najde automobil s farovima, on je stao ovako. I to je bio problem. On je morao da bude promenjen. Dakle, neko ko vlada 8 godina na 400.000 ukradenih glasova na Kosovu, a tamo glasa 100, 120, 130.000 ljudi u vrh glave, taj ne može da vodi državu u dobrom pravcu. Mi smo, nažalost, bili društvo u kome naša dijaspora, za koju kažu da ima 3 miliona pripadnika, ona ima oko milion. Ona nije uspela skupiti dovoljno novca da pomogne opoziciju, nego opoziciju mora podržava stranac. Mi smo imali toliko ljudi koji su stradali tokom komunizma, nije se našao neko da napravi institut da se bavi time, nego su morali stranci da 2 godine finansiraju. Država je kao finansirala 2 godine, posle toga su stranci hteli da finansiraju, ali samo da se bave Srebrenicom, ovu komisiju za istinu i pomirenje itd. Znači, mi nismo imali dovoljno snage da završimo promene. Onda ta naša elita se podelila. Evo sad nek se prisete građani koji su razlike među DS i DSS. Ako izuzmemo potrebu da jedna stranka uzme celu vlast, a nijedna nije prešla 20% tokom tih 10-11 godina, punih 11 godina, da. Te razlike su potpuno besmislene. Formalno održavanje Kosova u Srbiji bez neke akcije je pogubno. Dakle, za 50 godina neće biti više ništa ni od nas, ni od naših interesa na Kosovu. Kad je reč o Evropskoj uniji, brisati nos kad neko kine u Briselu je sramotno. Ona prevara koja je bila 2008. godine je također sramotna. Kao što je bilo sramotno donositi ustav koji je donesen... Koja je prevara 2008? Pa prevara da prosto kad bude izabrana nova reformska vlada, da će onda Evropska unija da napravi napor da nas dovede u članstvo. Oni su nas dovedili u članstvo tek sa SNS-om, sa SPS-om i SNS-om. Evo mi danas vidimo da to članstvo je dalje nego ikada. Bliže smo mi bili Evropskoj uniji posle samita u Solunu 2003. godine nego danas. 16 godina kasnije. Tako da, ja sam prosto začuđen da je tako to trajalo i tako to bilo. Ako pogledate druge zemlje, recimo Ukrajinu. Ukrajini mnogo kraće je bio taj neki demokratski talas i mnogo je neuspešniji i mnogo su prepropali ljudi koji su vodili demokratske stranke. Dakle, ja mnogo zameram Koštunici i Tadiću što nisu iskoristili priliku da donesu velike promene zemlje. Imali su podršku. Međutim, tu je sad jedan problem, a to je da li mi danas možemo da kažemo ono što su govorili vođe Ujedinjene omladine Srpske 60. i 70. godine 19. veka. To oni kažu, Srbija je danas mlada. Srbija danas može da menja nešto. Da li smo mi mogli da menjamo nešto? Znate, ako vi pogledate i Koštunicu i Tadić, to su ljudi bez ideje. Koštunica, to je jedan pseudokonzervativizam, on je verovao da je svaki današnji dan loš, a da će sutrašnji biti gori. Čovjek koji je rekao 92. godine svaku Jugoslaviju u mutnu maricu, on je 2002. se izvinio građanima, što, iako je očuvao državu, mada to nije bila država, jer su Srbija i Crna Gora bili dalje jedno od druge nego Estonije i Portugal, kad je reč o vezama institucionalnim, ekonomskim, svim drugim, ali, nažalost, neće se zvati Jugoslavije. Besmislice. Što se tiče Tadića, znate, vi ako hoćete da uvedete Evropu ovde, morate prve evropske vrednosti da uvedete. Sam ga pitao 2012. godine, mnogo sam ga napadao po medijima i on je pokazuje meru zaista gospodstva i otmenosti. Kad smo se sreli smo, razgovarali smo, čak smo večerali zajedno, nas je bilo više istoričara i sad meni je bilo neprijatno, ja sam ga kritikuo javno i sad on je tad pao s vlasti, pa kao većina ovih su bili nekad bliski demokratičanci, pa su ga tako zamerali smo razne stvari. Ja sam mi rekao, znate šta, svi smo mi bili u politici, niko nije uspeo da bude 2 puta predsjednik Republike, sigurno ovaj čovjek ima neke vrline, ne bi inače u tome uspeo. Međutim, hajde da ga pitamo neke ozbiljne stvari. Onda sam ja njega pitao, šta je njegov najveći uspeh? Znate li šta mi je rekao? Najveći uspeh je to što su otkrili Šarićevu grupu. Posle 8 godina vlasti, uslovima u kojima imate nerešeno ustavno pitanje, nacionalno, državno, ekonomsko, regionalno, kažete da je najveći uspeh nešto što se završila DIA i gde čovjek nije uhapšen, nego uhapsili te kasnije to u nekom dogovoru, vjerojatno. Ovdje je to problem. Imali smo ljude koji su talentovani političari, leporeki, ali nemaju državničku viziju. Vi ste veoma dug odgovor na moje pitanje, a zapravo se niste odredili prema onome što sam... Da li smo poniženi? Pa mislim da smo mi prošli bolje nego što smo zaslužili. Zato što ako pogledate kako smo se mi spremali za 90. i kako smo se spremali tokom 90. godine, mi smo prošli odlično. Danas? Da. Mi prvo, za razliku od Makedonije, Bugarske, mi nismo prodali sve. Drugo, to što smo prodali, većinom je prodavano onako kako je moglo da se proda. Dakle, ljudi zaboravljaju
2010. godine su uništile našu privredu. Ko je za to kriv? Pa možemo sad uzmeti razgovarati. On je Milošević izveo privatizaciju u vreme sankcije. To nije uradio, on to nije htio da uradi. On je to hteo da uradi, ali da njegova elita, njegova grupa bogataša uzme sve to i da vlada time, a da nema nikakvu odgovornost prema tome. To znači da mi možemo sada da očekujemo prodaju Elektroprivrede, Vodoprivrede, šuma, onoga što nam je eventualno ostalo još da nije prodato. Sam čitao nedavno jedan zanimljiv tekst koji je napisao... Jel to hoćete da kažete sa time, dobro je, mi nismo prodali sve za razliku od Bugarske, recimo? Postoji sljedeći problem. Vi morate da napravite ozbiljnu državu da bi ona mogla da gazduje bilo čim. Država kakva je naša, tu je na neki način u privatnom vlasništvu sve. Zato što građani hoće da, ne znam, u preduzeću, recimo aerodrom, da se zapošljavaju partijski kadrovi. Građani to neće. Građani hoće da u kliničkom centru se zaposli 180 ljudi nemedicinske namene, koji zapošljava čovjek koji je to obećao Vučiću. Jer hoće da, ne znam, NIS se reklamira kao monopolista u zemlji pre privatizacije, se reklamira na svim televizijama svaki dan. Naga Srbije, VNS Srbije, kako su to zvali. Ko daje te milijone? Kome daje? Jer hoće da, bez tendera i bez bilo čega, zašto vaša televizija ne bi dobila reklame državne? Treba da postoji samo jedan parametar, to je koliko ste gledani. Edito. To nikad nismo videli. Dakle, ako opozicijna neka novina dobije, kao što je dobila Pravda, nešto od grada Beograda u vreme dok je bio Đilas, to dobija zato što on kupuje tu stranku u tom trenutku. Ili misli bar da je kupuje. To dajem primjer koji možda i nije tačan, ali hoću da kažem. Znači, mi, nedavno sam čitao Đilasov taj tekst objavljenu u nekoliko medija, o tome zašto je državni kapitalizam dobar. I daje stalno Nemačka primjer. Drugo je Nemačka. Nemačka je država rehta, država zakona. Nemačka je država u kojoj 45. godine narušaju nam Dresdena, čekaju ljudi u redu da prijave porez. Sve je srušeno, sve je uništeno, oni čekaju da prijave porez. Tu može neki lender da ima 100 milijardi evra u, ne znam, investiciji. Čemu ovde ne može. Čemu ovde treba da izgledite prvo ustanove da biste to imali. Ja nisam zadovoljen Elektroprivredom kako je sad. Kako bi ono trebalo da se privatizuje? Pa hajde da vidimo. Možda treba da se privatizuje jedna trećina. Možda treba da se podeli radnicima. Ali ako deliš radnicima, moraš da ih spremiš. A ne da se onda pojavi neko podkupio od njih u bescenje. Znate, moja majka je radila u Galenici 26 godina, ja sećam kako je to bilo kad su dobili akcije ICN. Onda je došao tadašnji direktor, nije bitno, mislim da je živio još uvijek, bio je politički aktivan, bio je tako neka veza između režima i Panića, to je 80. godine. I počeo da govori, sutra već neće urediti toliko, sutra već neće urediti toliko. I onda imate firmu koja otkupljuje, to onda ide. Znate, kod nas stalno optužuju ove promjene iz 2001. za... Evo ja sam čitao recimo u jednom naučnom radu da je do 94. godine 30% privrede privatizovano. Do 94. godine. Najveći talas pojedinačne privatizacije se dogodio od oktobra 2000. godine do januara 2001. godine. 700 važnih preduzeća su kupili Miloševićevi ljudi. Ja sam se čudio u to vreme zašto oni puštaju vlast. U stvari to je bio dogovor. Oni su pustili vlast da budu izbori u decembru 2000. godine, da DOS potpuno počisti SPS. Tu u stvari samo Milošević bio onaj koji nije bio pitan. Milutinović, ekipa oko Milomira Minića i tako dalje, oni su tačno bili politički eksponenti jedne grupe ljudi koja je kasnije privatizovala. Pazite, mi smo kasnije u doba 10 godina dosta privatizovali oko 1800-1900 preduzeća. Znači jedna trećina svega toga je privatizovana samo u tom periodu od 4 meseca. A pre toga još vjerojatno 30%. Privatizacija je jedan proces koji su svi shvatili da mora se desiti. Da li mora bude baš takav? Ja mislim da nema poštene privatizacije. Znate zašto? Zašto prvo bilo je korupcije kad se nešto gradilo. Jedan moj prijatelj iz kluba, Miljan Premović, bio ranije generalni sekretar kluba, on je objavio tekst kada su vratili za jedan dolar Željezaru državi. Onda je napisao tekst, hajde sad da prodajte onu ogradu što vredi 80 miliona dolara. Da priča kao samo ograda vredi toliko. Sam mislio da će stranac da plati neku linicu u Obrovcu, koliko se pokralo i koliko je neko uzeo. Neće niko to da uradi. Vaše pozicije su pozicije konzervativca i kada ovo govorite, vi se zapravo zalažete za privatizaciju, vi ste protiv državnog uticaja u privredi. Pretpostavljam da ste malo pre, kad ste govorili o kritici državnog kapitalizma. Ja mislim da je malo, da je nepošteno da neko ko je privatnik, da hvali državni kapitalizam, ako će se baviti politikom. Ali dobro, kod Đilasa imate mnogo tih kontroverzija. Imate i tu da on hoće voditi stranku levice, a bogati. Ali to je Srbija, znate, Srbi su levičarski narod i tu je odgovor na ovo vaše pitanje. Ja nisam doktriner.
da živim u Latinskoj Americi, ja bi bio levičar. Dakle, doktrinari, oni, ja mislim da su oni luksuz velikih nacija. To čudno kad vidim među Srbima ove anarhiste, komuniste. To se ne prelama ovdje. Mi moramo preživimo kao nacije. Moramo da nađemo svoje mjesto u razvijenom svijetu. A ovdje se to ne prelama. Ali mi smo takav narod. Dakle, malo smo, moj kum Milan Samilutinović, istoričar, sad treba braniti doktorat, on kaže, mi smo mačka koja ima mentalitet lava. Završimo tako među lovima, uvijek zna da nas rastrgnu, znate, onda se nađu ove mace ovdje, ovi Albanci, Bošnjaci i tako dalje, pa nas onda tako izranjavljene, onda nas još dodatno izujede. Znači, to je tako, to treba mijenjati. Nismo lav. Žao mi je, ali možda je neko pojedinačno lav, nek to dokaže, tako što je će dobar, a ne što je loš. Tako, ovi, kao nacije, mi smo mali narod, nemamo mi kapacitete za tu vrstu levi. Sjećam se, kod Latinke Perović sam čitao u iz srpskih socijalista u 19. vijeku, kako su u trenutku kada je Načajev bio čuveni anarhista, nihilista ruski, kada je bio zato što je u Švajcarskoj treba da ga predaju Rusiji, a on je osuđivan na smrt, pa na doživotno zatočenje i tako dalje. Pokušali su da ga otmu neki njegovi, da kažem, istomišljenici i među njima, od njih petorice, dvojice su bili građani Kneževine Srbije. Taki smo mi. Po završetku studentskih protesta pokušali ste da napravite studentski politički klub, je li tako? Neku vrstu političke stranke koja bi okupljala studenti ili koja bi izražavala studentske interese? Mi smo završili protest s apsolutnim uspehom. Dakle, bila su tri zahteva, da budu priznati izbori, to smo promenili, prvo je bila anketna komisija, da da ostavku rektoru, da ostavku studentu prorektoru, mi smo to uspjeli. Dakle, imali smo apsolutnu podršku studenta, mi smo nakon toga, onako u jednoj potpunoj gordosti, koliko samo mlad čovjek može da ima, organizovali organizaciju studentsku u kojoj niko od nas nije bio. Onda je ta organizacija dobila 70% na izborima u Filozofskom fakultetu i dobila, skoro je dobila većinu na univerzitetu, univerzitet je bio previše rascepkan, tad nije bilo ovih društvenih mreža i tako. A na Filozofskom fakultetu je izašlo negde oko 54% upisanih. Znači, 1000 njih je bilo sa indeksom iz 80-ih, 70-ih godina, od 3000 koji stvarno studiraju, 2200 je izašlo. I onda je bila ideja Jovanovićeve, moja tada Jovanović bio neki drugi čovjek, on sam kaže da je raskinuo sa prošlošću i da je to neki drugi čovjek i tako dalje. On je tada bio sličnih uverenja kao i ja, tada, možda i danas. I napravili smo organizaciju koja imala potpuno politički plan kako da reši pitanje status Kosova i Metohije, kako da reši pitanje razvoja Srbije, čak spoljnu politiku i tako dalje. I naša ideja je bila, mi smo bili prvi pokretači bojkota izbora 97. I taj bojkot se pokazao kao ključan, jer ti koji su bojkotovali tada izbore su dobili izbore 2000. godine. U jednom trenutku čak je studentski politički klub bio registrovan kao stranka, međutim, naša je sudbina bila u ujedinjenoj opoziciji. Pošto te opozicije nije bilo, pošto je počelo opadanje stranaka, mi smo odlučili 98. da uđemo u kolektivnu demokratsku stranku, ali smo se tada raspali. I to je možda i dobro. Dakle, od velikog oduševljenja, ja se šalim često, i tako je počinje ta knjiga Studentska fronda, kada na glavni hodnik na fakultetu postavljaju studenti natpis ulica Vlade Čede, Čede i Čire. Vladimira Dobrosavljevića, Čedomira Jovanovića, Saše Čirića iz Radio Beograda, jeli? Vladimir Dobrosavljević je bio posle i potpredsednik opštine Rakovica i poslanik DSS-a i danas je predsednik izvršnog odbora Narodne stranke Vuka Jeremića. I eto, Čede i mene. Pa smo mi to skidali onda kao nema smisla. Tako bila je 20 sati je bila. Bili ste puni sebe. Imao sam svoju ulicu, da. Mi smo skidali, bilo bez veze, onako, ali mi smo shvatili to kao šalo tada. Jer bilo ljudi koji su godinama vikali dole Čeda kad vidi Jovanović. I šale, onako, su znali da će jednog dana biti u nekoj politici. Pa. Godinu dana posle toga ste bili u DS-u. Ja sam bio u DS-u punih 4 godine, do 2002. godine. Napustio sam članstvo u stranci zbog otimanja mandata DSS-u. Ja nikad nisam bio pristalica Koštuničina, ali sam smatrao da je to sramotno. I mislim da je najveća greška obe te stranke bilo što nisu organizovali izbore za ustavotvornu skupštinu 2002. To je verovatno, da su to uradili, verovatno bi danas Žinić bio živ. U tom trenutku vi već zastupate tezu da treba razdvojiti Srbiju i Crnu Goru, odnosno da Srbija treba da bude samostalna država. Mi nismo mogli da idemo tako daleko 90. godine, zato što postojala je potreba da se ne otvaraju pitanja koja... Samo me zanimalo, znači vi lično u tom trenutku ste već na toj poziciji. Ja sam od 2001. na tome, zato što ja sam o tome čak i razgovarao i sa vođama DOS-a 2001. godine kao neki, da kažem, bivši političar. Imao sam neku malu ulogu oko pisanja jednog zakona o državnim praznicima,
su se u priliku, pa sam ih pitao, dobro, zašto Crnoj Gori ne postavite jednu listu koji su naši interesi? Možete uđete bez interesa. Brati i sestra odu da naslede oca i majku, pa imaju svoj interes. Vole se, neće se sude sve, ali kaže, sestra, ja hoću, ne znam, kuću, hoću njivu, kaže, sin, hoću vikendicu, hoću sušaru, hoću pare sa računa. Mislim, znate, tako isto i Srbija. Ne može, ja stalno citiram Dušana Petrovića, koji je tako jedan simbol tako tog lutanja demokratske stranke, koji kaže, mi smo spremni prihvatiti sve što hoće većinska Crna Gora, znači Milo, ali on tamo falsifikuje izbore neprekidno, a protiv čega nije Evropska unija. Pa čekajte. Čekajte, gde je tu Njegoš? Tu srpski narod u Crnoj Gori. Je tu srpska kultura u Crnoj Gori? U Crnoj Gori još uvijek većina stanovništva tvrdi da pripada srpskoj kulturi. Gde je tu more? Naši stari su se tukli za to more. Se posađali sa drugim jugoslovenskim republikama u vremenu najcrnijeg komunizma. Naši ovi komunisti koje Milošević posle proglasio izdajnicima su se posađali sa drugim jugoslovenskim republikama da bi napravili prugu do Bara, koja ni za što ne služi. To je vekovni san. Ti sad to ostavljaš, ostavljaš čitave srpske zemlje, dakle Boka je većinski srpska, Sever Crne Gore većinski srpske, Stara Hercegovina većinski srpska. To ostavljaš tako bez... Šta ste htjeli reći sa time da bi Đinđić danas bio živ? Da je bila ustavna skupština... Šta je problem kod tog Đinđićevog ubistva? Naravno, vi ste slušali mnoge teorije, slušali smo i bivšeg sudiju, ili danas advokata Božo Prelevića. Ja mislim, ja verujem isto u tu kosovsku, tu verziju. Mi nećemo to nikad dokazati, jer ta velika ubistva imaju mnogo tih slojeva. To sudski ne može... Da je stradao zbog promene sobstvene politike prema Kosovu. Ali on je stradao zbog još nečega. A to je, on je ostao sam. Kad imate ustanove, ubistvo političara je samo lična pizma onih koji ga ubiju. Kad je knez Mihajlo ubijen, on je u stvari ubijen kad je bio sam. Kad je oterao sve od sebe. Kad je svom interesu osožen i možda da donese novi ustav, podredio sve drugo. Svi su bili protiv njega. I na neki način je završio i Đinđić. On je mislio da drži svu vlast u zemlji, on je u stvari bio, svi su mu krenuli leđa. Imao je podršku ispod 12%, neki kažu i 9%. Ne prave promene. I da su oni napravili izbore za ustavnu skupštinu, su se dogovorili oko osnovnih stvari. Ključna pitanja Srbije je regionalizacija. Da se razbiju ti stari okovi komunističkog tog sistema, dakle mislim pre svega na Vojvodinu, mislim na grad Beograd kao takav, mislim i na odnos prema Kosovu i Metohiji. Dakle, morate imati par planova. Znate, Srbija je imala nekoliko planova prema Makedoniji i Kosovu. Nije bilo samo da ih anektira. Tako da, to nisu uradili, misli su to može. Znate, najbolja slika je, to mi je pričao profesor Labus dok smo zajedno najbolja slika je taj odnos prema Hagu. Oni razgovaraju i sad Đinđić kaže treba samo da isporučimo par njih najvažnijih, počnemo se pravimo ludi. Kuštunica kaže ne, mora preko zakona. Sad sa nekom kašnjom pamiću, koliko sad pamtim posle 15 godina, kaže nijedan drugi nije bio pravo. Daš samo malo, oni će tražiti još. Ako doneseš zakon, onda opet moraš da ih slušaš. Znači tu je neko rešenje, treba bude političko drugačije, neko se treba se da misli izmakneš iz ovog rakursa. Da se izmakneš, mogu samo preko Kosova. Može li se istorijska istina utvrđivati na sudovima? Ne, može, naravno. I to smo videli, čuvena je ona knjiga profesora Čavoškog, Haški minotaur, gde on objavlja onaj jako zanimljiv tekst Badingova protiv Badingova. I upoređuje svedočenje ekspertkinje za istoriju gospođe Bading sa njenim doktoratom. Koga je deli, recimo, 10. godina i gde nalazi razlike. Može li se istina o ubistvu Zorana Đinđića, o atentatu na njega, utvrditi i da li je utvrđena na sudu? Znate kako, taj sud je, nažalost, politički sud bio, kao i Haški. I mi smo to videli iz odnosa koji su imali sudije postupajući, znači Gajević, Mesarovićka. Vrlo je jasno da oni nisu pokušavali da otkriju političku pozadinu. Vrlo jasno da oni koji su najviše govorili o političkoj pozadini su stvari skrivali političku pozadinu. I ja ne verujem da sud ima mogućnost da nešto dokaže na osnovu nedostataka dokaza. Međutim, recimo, evo se ga pominjao mog imenjaka Jovanovića Nesrećnog. Znači, imate svedočenje Bagzija koje je prihvaćeno, on nije poslan u zatvor, on je priznao razne stvari. Kad postanete zaštićeni svedok, morate priznati sve što ste radili. A recimo, taj segment o Jovanoviću, oni nisu reagovali. Tačno to njegovo svedočenje, onda mora da... Šta je rekao Jovanovićom? Vrlo ga je povezao i njega i još neke ljude sa ljudima koji su ipak tu bili na optuženičkoj klupi.
E sad možda je to njegova lična pizma, možda on hoće da kazni Jovanović. Ali on je i o Đinđiću govorio neke interesantne stvari o vezama Đinđića sa tim ljudima u njihovom druženju. Ja ne mislim da Đinđić je prestao da bude žrtva ako se to pokaže. Koji su motivi, koji su razlozi? Znači? Da li istoričare, istoriografe obavezuju presude sudova i argumentacija koja je izvedena u obrazloženju za tumačenje određenih istorijskih pojava? Ili se možda smeju, mogu, moraju? Imali svetijeg suda da se našali od inkvizicije? Bila je sveta inkvizicija. Pa opet, nauka se razvila mimo nje. Čime objašnjavate da mi nemamo još uvek nijedan naučni rad koji bi se bavio atentatom na ondašnjeg premijera? Zašto imamo jednu sudsku presudu koja je pravosnažna, imamo puno tumačenja, imamo novinske interpretacije, ovakve i onakve. Kako to da se niko od istoričara nije usudio ili dosetio? Trude da ne rade dok ne budu otvorene arhive. Po mom uverenju to je greška, zato što mi danas živimo u vremenima kada mnogi izvori će nestati dok se otvore arhive. Ja sam vremeno pitao tadašnjeg ministra nauke Božidara Đelića, ja sam bio predsjednik upravnog odbora Instituta za arhivnu istoriju. Kao nestranačka ličnost, tu se ne prima plata, nema džeta, nema ničega. I onda hteli su i kolege s instituta da bude neko od naših i tako i bio sam. I onda je Đelić me zvao jednom prilikom i tako pokušavao da me fascinira nekim pričama. Ja sam to slušao sa pažnjom, on je jako pametan čovjek. Međutim, onda sam njega pitao, dobro, imate vi privatnog sekretara? On rekao, imam sekretaristu. Rekao, ne, ali imate nekog ko ide za vama svaki dan i skuplja vaše dokumente, beleži. Kaže, ne. Ja kažem, kako se dopisujete sa Fileom, tad je bio File. On kaže, pa preko mobilnog. I ja kažem, dobro, znači, ako vam padne mobilni u kadu kad se kupate, znači, gotovo je sa našom historiografijom i našim vezama. Sad je to tako. Ja sećam, dok sam bio sam jedno vreme savjetnik u vladi, bio sam savjetnik potpredsjednika vlade u doba Labusa, i ja sam onda tri dokumenta provukao kroz znači da ostanu. Izveštaj, jedan plan i jedan izveštaj, putovao sam u Solon neki sastanak Evropskih narodnih partija. Jer je smatra se da to treba da bude u arhivu. Međutim, svi su bili začuđeni. Sad traže da dobijem broj inventarski gde šalju i tako da. Pre digresiju, žao mi je, hteo bih da nastavimo o tome zašto nema istraživanja, odnosno zašto nema naučnog rada na temu atentata, zašto je sve što imamo su samo novinske interpretacije i jedna presuda. Ali, vi ste 2004. došli u ozbiljan problem u stranci G17, posle koliko tih godinu dana obavljanja dužnosti portparola u DS-u i još par godina članstva koje je bilo pasivno članstvo, je li tako? Vi ste otišli u G17+, na poziv, pretpostavljam, rukovodstva. Prvo nešto da kažem vezano, da, izvinite. 2004. godine ste napravili problem tim ljudima. Jesam. Time što ste se pobunili, što su digli i poslanici G17+, što su digli sebi primanja za 100% u Narodnoj skupštini. I tada ste rekli, a to je ono što hoću da vas pitam, da insistirate na tome i vi se sigurno nećete baviti profesionalno politikom, ni ćete uzimati novac. Šta je ono istraživanje pokazalo? Da je 70% ljudi u G17 videlo sebe na mestima predsjednika, odnosno u rukovodstvu G17. E, sad ovo pitam zbog ovog savjetničkog mesta. Jeste bili plaćeni za savjetničko mesto? Dobio sam najniži onaj honorar koji sam davao u Dobrotvorne Srbije. Tako da to je bilo nekih 100 evra i to je išlo tako. Mogao sam da pređem i obi dvostruko veću platu nego na institutu, a mogao sam zamrzati mesto instituta. Ja sam smatrao da je to nepošteno, zato što ja time obavljam dve dužnosti. Ovako sam ja tu bio... I već su vas bili uzeli na zubu stranci, ili tako? Pa evo sad ću pokušati objasniti šta je tu. Ja sam naravno smatrao da iz dva razloga nisam teo. Prvo, mi smo siromašno društvo i sramota je kod nas da neko zarađuje novac. Međutim, ja sam imao i jedan stav da ako budem počeo da zarađujem od politike, da neću više se bavim istorijom. Znači imati obavezu i tako. Tako da ja sam bio dominantno u historiografiji, vjerojatno je moja karijera tu trpela. Ne vidi se to po mom napredovanju, ali možda bi neke knjige bolje napisao ili možda više knjige napisao. Ali dominantno sam bio tu. Ja sam htio da pomognem, imao sam dobru volju. E sad, nažalost, moderna politika je takva, traži profesionalizaciju. Ali što, mi smo sad u situaciji da svaka pomoć je dobra. Ja sam u Demokratskoj stranci bio godinu dana na mestu portparola. Pokojni Đinđić me pitao kada sam dolazio, jer ja sam se nadao da ćemo mi preći svi iz kluba, da ćemo napraviti neko krilo tu koje će gurati u određenom pravcu stranku. Demokratska stranka kao i G17, kao i sada stranke opozicije, ima taj problem koji ima naša
naš srednji sloj. A to je, uši su velike cipele i ne mogu nikako da se posvete jednoj stvari. Dakle, Demokratska stranka je stalno bila pod tim pritiskom tih tradicija ljudi koji su iz komunizma prešli to. I pokojni Đinđić je govorio, mi smo dosadna stranka. I tu bi u pravu. I bila je dosadna između dva rata, ali je išla u kontru radikala koji su bili jedna doktrinarska stranka sela, a na neki način su radili nešto osim drugo. I ja sam bio godinu dana tamo, ja nisam bio zadovoljan činjenicom da Demokratska stranka nije uspela da se profiliše kao odlučna opozicija Miloševiću. I ja sam bio potpuno devastiran činjenicom da u trenutku kada recimo Đinđiću priprete kaznom zbog onog žitne afere, on popusti. Ja sam mu govorio, vidite, bilo taj zatvor, šta je problem? A, shvatio sam posle da on očekivao da će ga smeniti odmah u stranci, čim ode u zatvor. Prosto nije bilo raspoloženje za to. Ja sam uvijek razmišljao o Albaniji, pa sećam se Fatos Nano kada je otišao kod su poslali u zatvor, narod ga izvadio na rukama iz zatvora. Možda on bio u pravu. Drugo, jako me nerviralo taj način ujedinjavanja opozicije. Ja sam smatrao da Demokratska stranka mora da se okupi sa dve ili tri stranke, a ne sa 50. I to ih je kasnije koštalo skupo, ali su došli na vlast. Tako da su oni bili u pravu, nisam ja. Ja sam pred sam rat, pošto je stranka bila nespremna za sve to, ja sam prosto imao određene uslove, razgovarao sam s Žinićem, on je hteo, dao sam mu izveštaj u mom radu, naveo sam koje sam probleme imao s nekim ljudima koji su danas u SNS-u, koji su bili oko njega, gde on se pravio neutralan, to nije bilo briga, i podnosio sam ostavku. Ali sam obećao da neću nikada da istupim protiv njega dok ne dođe na vlast. Smejao tome, to bi bilo potpuno smešno, ali on u tom trenutku je pre mislio da će gubiti nego da. I stvarno, prvu kritiku prema njemu sam uputio tek 2002. godine zbog Crne Gore. I on je tada rekao jednom prijatelju da ja nisam normalan, da sam ja psihopat. Valjda mu je bilo čudno da neko kad je baš moćan, nekoga napade. To možda je u pravu, ko zna. Uglavnom, kad sam prešao u G17, ja sam... Koje ste poređenje sa Turskim dvorom napravili vezano za način na koji je Đinđić upravljao Demokratskom strankom? Meni je to bilo jako čudno. Ja sam posle to zamerao malo i Dinkiću i Labusu. Dakle, hoćete Evropu. Uzorni ste ljudi, dakle ljudi kao što Labus i Đinđić zaista bili uzorni. Protiv Đinđića i Labusa je mnogo toga i pisano. Rađeni su ljudi sa normalnim porodicama, sa zanimanjima, sa uzornim radom, bez afera. Dakle, Labusu izmišljali dve, tri afere. Ja mogu Labusa i Đinđića da kritikujem na 100 načina i kritikovao sam ih. Ali ne sumnjam ni u poštenje, ni u dobru nameru. Što ne mogu reći recimo za Dinkića, koji onako baš je onako, vlast je negativno utjecala na njega. Od jednog Derkinda postoje nešto potpuno suprotnost. Ali opet i to je, znate, vlast je veliko iskušenje. Pa Hrista je đavo kušao vlašću, smrću, vodom, ali to su velike iskušenje. Meni je bilo čudno da on ne može da napravi ustanove. Pazite, u Srbiji... U stranci. U stranci. U Srbiji 90. godina, 19. godina, kada Stojan Novaković mora nekom Aranđelu da objašnjava zašto mora da uzme kredit država za puške. I on drži govor, Njegoša citira narodne pesme, a Aranđel ima većinu. Znači, to je bilo u Srbiji u 19. veku sa 100 problema, sa neobrazovanim stanovništvom, sa drugačijom demokratijom u svetu. U Engleskoj je bila ta drugačija demokratija nego danas. Znači, razvijela se demokratija umeđu vremena. U Demokratskoj stranci, dakle, oni okupe glavni odbor, u glavnom odboru opšta priča. Onda, pošto se pomene Kosovo, ustane advokat Prica, ozbiljan čovjek, kaže, smatram da mi ne možemo da držimo Kosovo, mi nemamo politiku prema Kosovo, mi nemamo način da integrišemo Albance, niti to hoćemo. Korumpiramo Srbiju. Ja sam pred se umro, nažalost, odavno, ali ozbiljan čovjek, advokat, taj govor je bio prilično dugačak. Mislim da treba da se naprimo sporazum sa Albancima, da podelimo Kosovo, da zaštitimo manastir, da to bude to. Ovaci, ustali svi, Đinđić prekida sednicu. Ja sad, pošto sam bio član glavnog odbora po dužnosti, onda nisam to nikada govorim, ali nije niko izabrao. Ja smatram kad me neko ne izabere, ne treba govorim. I pođem za njim i on priđe Đinđiću i kaže kako je bilo, šta kažem za ovo, ovaj ga izgrdi onako najgore. Đinđić voli da opsuje onako. I kaže šta hoće da mi se vrti slika na RTS-u da sam izdajnik. Kad smo se vratili nazad, a ja sticam kod njih sedeo sam pored Price, mi nismo bili neki prijatelji, on je bio mnogo stariji od mojih roditelja. Jel? I vidim da je Đinđić dogovorio da izađe pokojni akademik Tadić, Ljuba Tadić da govori. Sad on pisac retorike, tako čovjek pamet. Drži govor i to je taj govor koji je lep, ali je potpuno prazan. Međutim, kad je on izlazio, svi govore Ljuba, Ljuba. To su ovi lokalni demokrate koji, onako, bez obzira na sve svoje mane, nekako njega vide kao čovjek koji su izbacili s univerziteta 70. godina, bio protiv Tita i tako. I sad završava svoj govor Tadić i kaže Kosovo. Kako biti? Da li zadržati? Da li odcepiti? Da li podeliti? Kosovo. Kako biti? Izađe i pokloni se. Ovacije, viću živeo.
Ništa nije rekao. Ništa nije rekao. Okrenem se prizorom i on kaže, pa on ništa nije rekao. Ja kažem, pa to je poruka izgleda. E sad, znate, to je bio problem s njim. Ja sam posle toga bio izvan stranaka, ali onda sam napisao, ne znam se Srbije u Evropskoj uniji, jedan program. 2002. godine u na tragu ste toga što je Prica govorio. Što je Prica govorio, s tim što u to vrijeme ja se ne zalazim za podelu, jer stranci ne daju kao promjenu granica, ali se zalazim za to da se stvori autonomija srpska na Kosovu i da napravimo neki odnos kao ono, jedna zemlja, dva sistema. Tek 2004. godine su otvorile uslovi da se podeli. Mogli su se podele pre 2000. godine, to Milošić nije smjeno. Dakle, Englezi su podelili Irsku posle najveće pobjede u svojoj istoriji. Ne posle poraza. Posle poraza se teško deli kad ti neko okupira teritoriju, kad priznaš granicu, što su se naši uradili. I to ne dosove vlasti, nego prvo Milošević, a onda i ovi. Međutim, ja sam napisao taj program i on je svoj veliku pažnju. Dakle, ne znam, u Glasu javnosti jedan istoričar od 27 godina neangažovan je na svoje strane završio. Onda, ne znam, na SPM je to objavio, bila je debata o tome. I pozovu me Dinkić i Labus i kao, ajde da napišeš program za nas. Ja kažem, hoću, ali neću da uđem u stranku. I napisao sam program i prisustvovao sam glavnom odboru u kome se raspravljao o tom programu. To je sve bilo odlično. Međutim, kad je stranka na kraju morala da uđe u tu manjinsku vladu, kako je ušla i sve ostalo, ja sam onda odlučio da se aktiviram u stranci. I to je išlo dobro, međutim, poslije nekog vremena počelo je potpuno upravljanje stranke ka ekonomiji. Što sam smatrao da je pogubno, ali to može da radi stranka u nekoj sređenoj državi. Državi koja nije sređena, dati Koštunica to sam vodi, to je bila greška. Drugi problem je bio što tu je bila jedna ekipa koju je Dinkić doveo, koja je posle godinu dana staža došla do najveće vlasti u zemlji. I jednu od njih sam ja pobedio na toj skupštini. To je njih jako, jako uvredilo. Onda su oni napadali stranku kroz ta povećavanja plate, a ovi nisu smeli da ih otere. Jer ne znam, kad doće Dinkić da ih otere, onda ih Labus brani i obrnuto. To sam ja izlazio uvek u javnosti, zbog toga sam onako imao vrlo loš status. Međutim, 2006. godine, posle svega, ja sam se kandidovao za potpredsjednika stranke, a Dinkić nije imao druge nego da mi poništi kandidaturu. I ja sam nekako to jako loše primio, ne zato što me to interesovalo, ja sam u to vreme već radio doktorat i trebalo da mi se rodi sin i tako, imao sam 100 drugih važnijih problema. Već zato što smo mi ustali protiv Miloševića zbog toga. Ne zato što je Dinkić lepo svirao gitaru, niti zato što je Žinđić nemački džak, niti zato što je, ne znam, Drašković pisao lepe romane, niti zato što je Drašković ozloglašen po korupciji, ni zato što Žinđić shvata politiku kao biznis, ni zato što, ne znam, Vesna Pešić je popularnija kod Nemaca nego u Srbiji, već zato što je pitanje bila pravda. Su bili zakoni koji moraju da važe za sve, i za male, i za velike, i za prave, i za krive. I to je mene jako povredilo, što sam ja shvatio da u stvari čitav proces taj tih reformi iskorišćen da grupa ljudi dođe do novca, pa ljudi dođe do vlasti. I posle mog odlaska oni su, recimo, poslanike iz Kruševca smenili na telefonskoj sednici. Znači, njemu nije odgovarao zbog ne znam čega poslanik Krstić iz Kruševca, lekar je reče, i on je sazvao sednicu preko telefona, predsjedništvo je smenio. E sad, koja je razlika između toga i ovo što se radi Vučić? Dakle, to što je meni Dinkić simpatičan, to što je možda inteligentnije od Vučića, pa to ne znači ništa. To je to privatno što kažu ovi u Bosni kad su za Dodika govorili da je lep, onda je Šešelj rekao voditi ga kući. To je vreme kada se G17 već raslojava, kad su neke ljudi otišli iz stranke. Gordan Paunović će reći, on je jedan od ljudi koji su otišli iz stranke, da su vas praktično, da vas je Dinkić oktrojsao u predsjedništvo stranke, da ste dovedeni na način koji nije bio po svemu demokratski. Ja sam na mesto člana predsjedništva došao izborom skupštine koja je izabrala i njega. Tu ne mogu sve sada s tim što razlika među mene i njega je prilično velika. Šta se desilo u tih mesec dana od trenutka kad vam u julu mesecu 2006. Dinkić kaže idemo zajedno na izbore u stranci, ja ću biti predsednik i potpredsednik pod uslovom da prođemo izbore i da on u septembru mesecu okrene ćurak i kaže... Nisam njega ništa pitao. Dakle, ja sam imao sam dovoljnu podršku odbora, međutim... Koju je informaciju mogao saznati? Do kog je zaključka mogao doći? Čega se mogao uplašiti? Ja mislim da je tu jedan... Mislim da je tu nekoliko bilo tih faktora. On se mene nije plašio zato što je on znao da ja ne želim vlast. Tako da vi kod nas možete i u ovom trenutku i onda ako držite vlast da veliki broj ljudi kupi. Je li postalo nesaglasje onda? Pa stvar je išla ovako. Ja sam njega podržao kada je Labus otišao iz stranke.
Zato sam smatrao da Labus mora na stranačkim organima da izbori izlazak iz vlade, a ne da podnese ostavku i kaže ja sam poštena, vi drugi vidite šta ćete. Jer pre toga je 3 godine, kad sam ja predlagao izlazak iz vlade 2005. godine, zbog Haga, on je to odbio. Iako sam imao većinu u glavnom odboru. Ja nisam insistirao na tom. Ja sam istakao kandidaturu na poziv. Znači, ja nikada nisam, osim ovog mesta u naprednom klubu koje ja neprekidno nudim ovim mojim saradnicima, mislim, nije ni bitno, ja sam ja. I klub ima svoju imovinu, niti ima poslanik i tako dalje. Nikada nisam ja isticao kandidaturu, nego dođu ljudi pa kažu i to je, tako i treba da bude. Dakle, u Americi nikad neko ne kaže, ja hoću budem predsjednik, dođu određeni ljudi, određeni faktori da ponude to. Ja sam rekao da hoću, znao sam da tada Verica Klanović koja je bila šefica poslaničke grupe u državne zajednice, ona je htela isto. Imao sam dovoljno podrške i on mi je rekao nema problema kad me video. Pitao hoće da se kandiduje za to, ja sam rekao hoću i tako. Ja sam imao neke ideje za promjene programa stranačkih, on je rekao da će to da pogleda i tako dalje. Međutim, u vremenu počeo da je napad prvo sa zapada. Dakle, James Lyon je dao u to vrijeme još uvijek uticajni nekadašnji pesnik krizne grupe. Dalje, rekao je da čak i G17 ima tu nacionalističku, ne znam kakvu, crtu i tako dalje. Onda Tadić je bio jako ljut zbog tih tekstova i to i oni su vršili pritisak. Dinkić je meni rekao na razgovoru da kao od njega traži Tadić, on njemu budućnosti nema bez kao saradnje sa Tadićem i tako dalje. Što se pokazalo kao tačno da G17 uspeo da se održi posle, iako je 2 puta uspeo pređe cenzus sam, uspeo preko Demokratske stranke da se održi. Ali jedna stvar kad vi imate neki programski sporazum sa Demokratskom strankom, druga stvar kad je to poslovni lični sporazum, onda to završi ovako, propušta. I drugo, postojala jedna struktura u stranci koja je bila bliska Dinkiću, koja mene nije htjela. To je Ivan Dulić-Marković, jedna nesrećna politička osoba koja, tako lično je poštena, ali politički jako destruktivna. Isto tako, za razliku od mene, ona nije baš izlaze na te skupštine, nego tako kad je neko... Proviše niko nije ni za nju ni znao pre toga. Dakle, ona je, bavila se, ona je doktor poljoprivrede. I oni su svi radili protiv mene. Mislim da je u Demokratskoj stranci Srbije bio jedna struktura koja je bila jako ljuta zbog Crne Gore. Sam ja jedini išao protiv njih. Ja sam čak poveo kampanju G17 Srbije ili ništa pred referendum. To je tako. Dinkić je mene pozvao pred samu skupštinu i ono što je meni iznerviralo da je on meni rekao to 5 mjeseci ranije, ja bih rekao ok, sam je vrijeme. Međutim, pošto je već počeo proces, ja sam rekao proces, nema se zaustavio. Kad je rekao protiv mene, reci ovima da neće da daš ništa iz ministarstva. Pa pobedit će sigurno. Ajde se kandiduj, kaže protiv mene kao predsjednik. Ja kažem, to isto ne može. Tu je on mene onako jako, jako naljutio i zbog toga sam ja bio jako, jako strog prema njemu. Oni su imali procenu 2007. godine da dobili su 6%, oni su imali procenu da dobili 8,5% da nije bilo mene. Ja sam ga tukao gde god sam stigao. To je jedini put da sam dozvolio sebi da prosto napadam nekoga zbog njegovih mana, a da to nije u direktnoj vezi sa interesima nacije države. To što su ljudi puni mana, mene to ne interesuje, nisam ja apostol niči. Ali ovde sam to morao da uradim zato što sam hteo da pokažem. Kao i za Čedomir Jovanović. Ovaj sukob sa Kovićem bi znači bio da se tiče sudbine nacije, tako? Apsolutno, pa evo ja Kovića ostavio da napadam. Za razliku od njega ja ne analiziram njegova dela, ne analiziram njegove izbore. Znate, nesrećni Ković je... Stići ćemo do Kovića, nego što ste rekli za razliku od Čeda Jovanovića? Recimo, Čedomir Jovanović pokušava da izgradi tu sliku sebe od 96. do danas. To je nepošteno. On treba da gradi sliku sebe od 2003. do danas. Tad je on ušao u tu fazu da prosto, da bi opstao na političkoj sceni. On izabrao jedan ekstrem u kome on predstavlja lice tog ekstrema koje može da pređe 5%. Dakle, nikada ti ljudi nisu uspeli dobiti više od 21 glasa. U Evropi nema takvog naroda. Čiraković tvrdi da u Pakistanu i Rusiji postoje takvi ljudi, ali su oni margini, ti koji autošovinisti, ti koji mrze sopstvene. Sad, ja sam smatrao uvek da moram da kažem da Čedomir Jovanović nije nastavljač protesta koji je stavio na prvo mesto i koji je Milošević napadao zbog demokratije. Ovde imamo neki od korifeja Jovanovićevi su govorili Srbe treba modernizovati, makar i nestale. Kraju, taj isti ovde budi kandidat Muftije Zukorlić. Stojan Antiću, malo pre ste se suzdržali od kritike zapadnog upravljanja Srbijom iza kulisa
i tako dalje. A upravo ste sada posvedočili da je zahtev za obračun sa vama u G17 plus stigao od Jamesa Lyona, odnosno od krizne grupe, ne znam da li on to direktno traži, ali da išao je preko predsjednika Tatića i ticao se u osnovi toga da G17 treba da se oslobodi nacionalizma. Znači, neki će čak tvrdio da su oni kao smenili neke koje on tražio smenu u DS-u, ne znam, port parola i tako dalje, koji njega vređa. Nisam provjeravao. Znači, mi imamo period da 2007. godine, je li tako? 2007. godine stranci vrše pritisak na ljude koji upravljaju našim strankama da sklone iz stranaka, da sklone iz stranaka one koji su nacionalistički raspoloženi, odnosno koji zagovaraju... Ja mislim da je to neki sabiranje vektora. Nije to sad bilo da im kažu morate to da uradite. Jer stranci većinom, ko su ti stranci koji, kao vi kažete, upravljaju Srbijom? Profesor Miodrag Zec, naš poznati ekonomista, profesor na filozofskom fakultetu, otišao u penziju prošle godine, je svojevremeno analizirao privatizaciju našu i prema toj privatizaciji povlašćeni su naši ulagači jedne strane. Znate, nije to baš tako. Kod nas se mnogo insistiralo na tome, u duši ima zemalja gde je to mnogo više, recimo na Kosovu ili u Bugarskoj, kao stranci kažu. Ko su ti stranci? Kaže Šešelj, to su neki činovnici, to nisu ljudi iz prvog ešalona. Dakle, nekad jesu, ali većinom nisu. Prema tome, mi imamo razne glasove od stranaca. To je veliki, međutim, problem je što mi nemamo jedinstven stav. I to se onda rešava tako što nađete najmanji zajednički sadržalac, a ne tako što hoćete se pogoditi sa strancima i da radite protiv drugih. Za svoje iskustvo sa G17 rekli ste da je to bilo tužno iskustvo. Jeste. Jeste, zato što nije trebalo tako da se završi. Otišli ste iz stranke zbog nedostatka demokratije, odnosno zbog pomanjkanja demokratičnosti, a iz DS-a ste otišli zbog toga što je DS krenuo u levo. Iz DS-a sam otišao zato što je DS uzeo mandate DSS-u. Dakle, ja sam bio član, ja sam mislio da ću biti do smrti član Demokratske stranke. Nisam bio zadovoljan njom. Nije postojala unutrašnja demokratija, međutim, to je stranka tradicije i takva je kakva je. Znači, ona je široka, prilično. Međutim, ona je u jednom trenutku počela da se koristi nedemokratskim sredstvima. Ona se kasnije obnovila preko Tadića. A gde je njena prava vrednost bila posle Đinđića, to vam je ovo gde je sad. Znači, na ispod cenzusa. I to je tragično. Ja sam gledao da iz načela sam ulazio u stranku, iz načela sam izlazio. Dakle, nisam izlazio iz stranke ni sa firmama, nikad nisam imao preduzeće, nisam izlazio ni sa stanovima, živim tamo, živjeli moji stari. Dakle, dobro, prodavali smo te stanove, delili ih i tako dalje, ali prosto danas u mom stanu su i stan mog dede jednog i drugog. Znači, delovi, naravno. Na sledeći moji ujaci i tetke. Tako da, to je to. I, naravno, kredit koji ću isplaćivati do 2000. Ali hoću da kažem da može neko kaže, recimo jedan put ili dva put su mi u Blicu prišli da sam preletač i tako dalje. Ja zaista nisam. Dakle, u Demokratsku stranku sam ušao kad je bila van parlamentarna. U G17 sam ušao kad je bio van parlamentarna. Izašao sam iz DS-a kad je bio najmoćniji i iz G17 kad je držao trećinu vlasti. Znači, možda sam grešio, ali vi ne možete drugačije da pomognete. Znate, recimo mi ovo sad sa klubom. Ja sam jako ponosan na klub. Jako ponosan zemlje, to sam radio u G17. Ja sam investirao u neke ljude moralno ovako, pa to nikad nije šteta. Mislim, ja bar mislim da nije. Ali ne možete, ograničene su mogućnosti. Međutim, evo vidite, i to je bilo previše za neke ljude. Meni je to bilo interesantno, ti razgovori sa Labusom i Dinkićem. Znate, kad u jednom trenutku, ako vam kaže šta ti želiš tačno? Ja kažem, hoću to i to da bude politički tako urečeno. Ako imate neki problem, hajde da glasamo o tome. Čemu da otkrijemo ko vas je ocenio kao nepopustljivog, kao neki iranski... A ja sam to objavio u novinama, znaju svi to. Jovanović, da. Mi kad smo se rastajali, kad sam otišao iz Demokratske stranke, to je bilo pred sam rat. Ja nisam verovao da će biti rat, ali sam smatrao da stranka, ponašanjem kako ima, da će izgubiti vremenu. Mislim da nisam bio potpuno u grešci, izgubila je vremenu. I onda on, pošto je on tad bio, on je imao tu želju da postane potpredsjednik stranke, ali to mu nisu dali, onda on se on pasivizirao i tako pustio mene da glumim portparola, a on je, zašto kažem da glumim portparola, zašto iako sam ja se trudio oko tog posla baš, onako, čak sam više to radio nego sam učio, učio sam noću, učio sam po automobilima, onako, vozeći se po Srbiji, u jednom trenutku su me potpuno skrajnuli, znači nema se do mene, konferencije za novinare, nema ničega. I ja sam smatrao da je to besmisleno, da prosto mora stvarno neka poruka da se šalje. I onda kada smo se videli, ja sam mu rekao, Jovanoviću, ja ću otići, neću pravim gužu, ti želiš tu da se angažuješ, ja te podržavam, dok god podržavaš ovu našu politiku i tako. I on kaže, ti si
na ta politika koju ti vodiš, to je politika jednog iranskog. Ja kažem Dareko, a tvoja politika je politika jednog Kurda. I bili smo obojica u pravu. Ja sam ostao taj mula koji uvek... Je li vam nepopustljivost ostala i u vreme kada ste bili u G17? Ne znam se ja toliko baš nepopustljivo. Sve nepopustljivo ne bi bio ni jednoj stranci, nego bi tako. Dobro. Bi pravi srpski kontraš uvek bi govorio da sam ja protiv svega. Rekli ste da i sami biste volili da ne dajete, da ne izričete tako jake stavove kao što ih često izričete. Pa bilo bi lepo da može rak pluća da leči sok od pomeranđa, ali ne može. Jedna od razlika između vas i Jovanovića, mislim da ima smisla uzeti vas kao antipode. Po mnogo čemu. Ne samo po tome, po odnosu prema Srebrenici, prema Republici Srpskoj, prema srpskoj naciji i interesima uopšte, nego čak i po nekim privatnim stvarima. Mogli ste se oženiti Barbikom. A koji... A oženili ste se, recimo, naučnicom. Dobro, ja imam dva braka, tako da sam drugi posao se ženio. Tako da, oženio sam oba puta za lepe žene. Tako da nije to, i nije, Jovanović se nije oženio za Barbiku, njegova supruga je lepa žena, ali nije plava. Ivana Pantelić je doktor nauka. Jeste. Je li tako? Feministkinja. Dobro. Kako je jednom konzervativcu, desničaru, da bude u braku sa nekim ko ima samostalnu naučnu karijeru, koja je ozbiljna i zavidna, ona je zaposlena u institutu to, za... To pokazuje koliko je... Za savremenu istoriju. Dok smo bili u braku, koliko je ona bila demokrat i koliko sam ja bio demokrat. Dok ste bili u braku? Da. Pa dobro, to je sad privatna stvar, ali život ide dalje, ali mi imamo dvoje dece i mi smo bliski i odgajamo tu decu. Tako. Je to slučajnost da ste oboje u toj meri zainteresovani za nauku, da i za sebe ostavljate relevantan trag u nauci. Meni je drago ako to kažete. I za mene jedno i drugo. Njena knjiga je veoma zapažena, to je veoma lepo izabrana tema za disertaciju. Ako sam ja dobro zapamtio, to se zove Uspon i pad prve jugoslovenske drugarice. Da, tako. Da, jo, to je njena disertacija iz 2016. Zanimljivo je tako. Ja sam bio jedan prvi koji pročitao i baš onako bio sam. Baš zadivljen. Pa dobro, da vam kažem, ne bih ja išao u te privatne detalje, pošto Jovanović je čovjek koji ima porodicu, ima četvoro dece, to je sve divno. Međutim, kad je reč o politici, ja nešto mislim da to više nije onaj Jovanović. Znači, to su što bi rekao general Malinović, to su političke mošte sada. Jovanović u staro vreme je bio čovjek novih ideja. Znate, jedan naš profesor je išao sa istorije na Princeton da predaje. I sad njegova supruga, koja je isto profesor, kako to kod nas obično biva, kaže, eto, kaže, on je čovjek renesansni, kaže, igra šah sam sa sobom i traži da mu pošalju mašinu za kucanje tamo. Onda Jovanović kaže, renesansni ljudi su razmišljali o tome šta je u centru kosmosa. Su igrali šak sami sa sobom. Takav je bio Jovanović. Sad je Jovanović jedan onako nervozni, stari čovjek. Jesu vam teško pale kritike koje ste dobili od ove novije generacije studenata fakulteta filozofskog, onda kada su vas smatrali za štrajk Brehera, odnosno nekoga ko se našao na meti i na smetnji njihovom protestu pre nekoliko godina? Pa nisu to moji studenti, ja sam zbog studenta i ušao s njima u sukup. Dakle, to filozofski fakultet danas nema 4000 studenta, kao moje vreme ima 6000. Ajde da kažemo da opet 3-4000 studira. Našlo se jedno njih 50-ak, od kojih većina nije s fakulteta, koji su pokušali da sprovedu anarhistički štrajk. To znači da oni ne odluče na zboru, odnosno na skupštini studenata, gde mora bude jedna trećina upisanih. Pazite, u vreme kada sam ja bio student, bio je zakon prema kome, odnosno propis prema kome, ako 5 studenata po godini hoće nastavu, mora se održava nastavu. Mi smo napustili bili fakultet da nas neko ne bi tužio da nekog napadamo. Nikad se nije skupilo više od 5 po godini. Sad je to sasvim drugačije, znači ti ljudi su od 2006. do 2014. 8 godina, svake druge, treće godine dolazili i postave lance, katance. I ne daju nastavu. I sad, tada je bio rektor jedan naš poznati filozof Arsenijević, jako dobar ovako, ali ja mislim da on nije baš bio dorasto tom problemu. On se s njima mučio jedno pola godine, a ja sam, pravo da vam kažem, u to vreme pisao istoriju Republike Srpske i uopšte mi nije bilo do toga. Sin mi je pošao u prvi razred, on je autističan, 100 problema, imao sam i neke porodične teškoće i tako, svašta je bilo. Malo drugo dete, godinu dana. Ušte mi nije bilo do toga. Međutim, ja predajem na prvoj godini u istorijske studije, imam 120 studenta, meni je na platovu bilo svakog dana između 70 i 80. Ja sam ih pitao, ćete nastavu, oni ću rekao, hoćemo. Ja nisam hteo da se sad ulazim u neko nasilje, naravno ovi sve snimaju,
šta god da se desi, jednog mog kolegu curili nožem, pošto bilo je kriminalnih tipova ima. Uvijek ispadne da ih njih hoće profesor da tuče i tako. Ja sam onda pokušao da nađem, po zakonu mora da bude na fakultetu neka prostorija. Njih ima previše. Moji kolege su zaključili su u kancelariju, pa imaju 10 studenta na četvrte godine, ne znam. Podeli ih po grupama. Ja to nisam mogao. Zato sam ja njih skupljao ili u staroj zgradi u rektoratu ili u nekoj od učionica. Na kraju kad su me uhvatili u hodniku i sva smo preživljavali. Dakle, od toga da mi je taj neki Filip Višnjić-Otović držao zvučnike uz uši i puštao muziku, do pljuvanja, napada na moje studente i tako dalje. Čak su izmislili da sam neku studentkinju navodno tako teško povredio da je bila na sudskoj medicini. Zvali su ju Jukom i sudskom medicini, Zornika i Luciju su vršili na živoj ženi, samo da bi, i to su novine objavile, ali nisu objavili kako se ona zove. Sad ja sam na kraju morao da nađem i njega i nju po njihovim fotografijama, pošto su se hvalili po Facebooku, šta su mi radili. To je čist maltretman bio. Pa sam ih tužio. I evo i sad smo, dobili smo jednu presudu osuđujuću, ali naš sud, naravno, na dan zastarevanja su donijeli odluku. Sad ih ja privatno tužim i to je jako bitno i vaspitno, ali evo ta grupa je sad već prešla 30 godina. To su uglavnom taj Filip Višnjić-Otović, on je sa Fakulteta političkih nauka, sad tamo izigrava nekog saradnika u nastavi kod profesora Atlagića. Znači sad mu Buržovatski univerzitet ne smeta, jel? A kod mene je pravio probleme, iako nije moj student, znači dolazio po mene radno mesto da me maltretira. Ostali su ili sa sociologije ili sa filozofije ili ta Jelena Šišić koja se pravila da sam je tukao. Ona je sa istorije umetnosti i sad oni na sudu tako pričaju razne priče, ali ne ono što su pričali u novinama. Ali je bitno da od te 2014. do danas nismo imali protest. Imali su ideju da pravi jedan protest protiv mene, jer kao ja ih tužim, to kao nije bilo od, ne znam, Vladimira Čorovića, a ne shvatio da je to privatna tužba, da na to imam pravo. Vaši protesti 96. 7. godine, taj protest koji je prilično čudan, koji je bio, protesti koji su bili par godina, kao da govore o tome da studentski bunt u vremenu slabi, kao da su sve manje i manje zainteresovani ili su možda potpuno nezainteresovani za sopstveni socijalni položaj, za svoju perspektivu, za uslove studiranja, a da ono što ih zanima, govorimo o novim generacijama, su eventualno dobiju što više olakšavajućih okolnosti ili lagodnih okolnosti koji bi omogućili da što više, u što više ispita da imaju što više ispitnih rokova i da što lakše polože ispite. Šta se tu dešava u vremenu sa studentima i sa njihovom pobunom? Kako to da nestaju, da nestaje njihova potreba? Kako to da nestaje bunt? Ajde, rock and roll zamire, ali kako to da oni ne osjećaju nikakvu potrebu za socijalnim buntom i da to izraze na način koji bi bio i ubojitiji i drugačiji od poneke šetnje koju naprave Beogradom? Znate kako, ja kada sam tekada davno bio mlad, ja sam najviše mrzeo kad se pojavi neko malo stariji i onda kaže, evo, danas je odlično, a u naše vreme je bilo teško. Znači, to uvijek bilo tako. Svako vreme nosi svoje, i dobro i loše. Ono što je bilo najgore u našem vremenu, to je režim Slobodana Miloševića, koji je bio jedan dinosaur, zastarali režim za ustaljenu vremenu. Ono što je bilo dobro, to je što je on mogao da iznedri opoziciju koja teži nečemu velikom. Kako danas, u vreme kad nije jasno ko je na vlasti u zemlji? Vladaju, pazite, demokratija je jedan složeni mehanizam. Nas je to do kraja uprošćeno. Ali postoje te razne te klike, razni milijarderi, bogataši, stranci. Kako danas menjati nešto kad su svi izmenjali na vlasti? I drugo, evo, oni su se nesrećni bunili 2017. godine zbog izbora, posle pobede Vučića. Znači, oni su ukazali na nešto što je tačno, to je da Vučić je nedemokrata, da on teži ka diktaturi, da on teži ka uništenju republike kakva je danas. Znači, manjkave, ali ipak demokratski. Međutim, šta oni da rade? Mi smo imali mogućnost da pritegnemo Miloševića zato što je on evidentno pokrio izbore. Time pucao iz topa velikog kalibra u politički sistem Srbije, ne u demokratski sistem. Danas je to mnogo teže, uslovima u kojima je Srbija otvorena, u kojima u inostranstvu posle 11. septembra 2001. godine vlada ta ideja o stabilokratiji, gde demokratija je izgubila, gde karikature kao što su Macron i Trump vladaju Francuskom i političkim državama, gde u Kini posle 30 godina javlja se novi Mao Zedong. To su globalne promene. Tako da, meni je bila zanimljiva ona misao kad kaže jedan tako moj, da kaže malo stariji ispisnik, pa kaže naše probleme, naše generacije u tome, što naši roditelji ne razumeju, a našu decu nije briga. Mislite da ovu decu... Mislim da nije baš tako. Ja, recimo, pokušavam da radim sa studentima, neka sam vrsta bogatog teče, sponzorišem im časopis studentski. I oni me tamo samo potpisuju kao nekog urednika, u stvari oni su urednici, ja tu stvarno samo pomažem koliko mogu, onako nabavljaju
novac, nabavljam recenzente, čitam malo to koliko stignem. Oni su recimo bolji nego smo mi bili. To je nova generacija, milenijalci, tehnički su obrazovani. Ali nažalost, znate, sad jedan deo je prvo, manje se rađa dece nego nekad. Drugo, stvoreni su ti privatni univerziteti, oni su doveli do besmisla sve. Znači, zamislite vi kad imate mogućnost da, ako ste iz bogate porodice, lakšim putem uredite sve i budete dobro, a ovdje ništa ne garantuje. Da vidite koliko univerzitet sam nije sposoban da se menja, da napreduje. Koliko mi u stvari održavamo neka naša prava na kojima nam zavide neki profesori na zapadu, mnogi, ali time osporavamo svoje napredove. To oni vide, to oni osjećaju i onda naravno da neki od njih beže u nacionalizam, neki beže u anarhizam. Mi istoričari smo uglavnom nacionalni. A neki prosto gledaju da budu što bolji. Znate, to je jedini način. Znači, što bolji, što više da nauče, što više da urade, što manje da se ogreše o neka pravila. To je neki onaj otpor. Znate, kao u onom filmu 486 Fahrenheita, kad na kraju, pošto su ta neka vlada budućnosti je zabranila knjige, i onda sad otpor je takav da svaki čovjek izabere jednu knjigu i nauči na pamet, da se ne zaboravi. E sad, to je tako, to je... Ne može doći do obnove demokratije u Srbiji, mora doći u svetu. U Srbiji sa stanovništvom koji ima u prosjeku 46 godina i 0,7 dece po porodici. Znate, ti naši stari su bili neobrazovani, ali su bili uvereni, možda netačno, da mogu da hrane celu Evropu, da su nezavisni ekonomski. To je onda demokratija, to pruža demokratiju. Ovako, znate, kad imate prosječnog građanina koji kaže da treba neki predsjednik da im da pare, 70.000 njih se stušti da uzme one akcije besplatno, ono, što treba bude 1.000 evra. Prvog dana, prvog sata, naprave redove u poštama. Tu nema. Nema budućnosti. Mora velika reforma se izvršiti da bi bilo budućnost. Da ste znali 99. godine da će 2019. biti ovako kao što je sada, šta biste učinili? Moram da vam kažem, ja sam netipičan tu. Ja sam mislio da će biti mnogo gore. Bio potpuno zadivljen 2003. 4. 5. godine kako je to u stvari dobro prošlo s obzirom na uslove koje smo imali. Ja sam, kao svi konzervativci su umereni pesimisti, dakle to je optimista, jel, otkriva avion, pesimista izmišlja padobran, jel. Tako isto i ovo. Dakle, ovo je, ono što je mene iznenadilo, što mislim da je najveći udar, to je vlast koja je uspostavljena 2012. godine. Ona je trebala po svojoj logici bude bolja od vlasti koja je bila pre nje. Da bude demokratskija, da otvori medije, da... Ono što im je oprošteno sve što je bilo ranije. Znači, Vučić i Dačić su kao novorođeni. Znači oni su logični nasljednici bili Miloševića i Šešelja, oni su danas, zahvaljujući DOS-u, novorođeni. I umjesto da nastave nešto novo, oni su tako iz tih svojih... Rekli ste da je 2016. godina ključni moment u Vučićevoj karijeri, odnosno u promjeni Vučića. Zašto 2016? 2016. godine on počeo uspostavljati režim. Dakle, tada je postalo jasno da on mora da bude na čelu svih organa vlasti. Tada je postalo jasno da on neće da trpi opoziciju, znači on je spalio opozicijne stranke te 2016. godine. Takva propast opozicije bez asistencije države nije bila moguća. U to vreme je on i prihvatio neke stvari koje možda do tada nije prihvatao u odnosu sa Zapadom. I te noći, odnosno noći posle tih izbora, je bila ona čuvena Hercegovačka, koja je paradigma njegovog načina ponašanja. Dakle, uhvaćen si, pa ajde, priznaj, zatvori nekoga, zatvori to nekako. Znači, on kaže, gradske vlasti su krive, a onda Sinišu Malog promoviše, održi ga još dve godine na mjestu gradonačelnika, a onda ga promoviše u ministra financija, znači unaprijedi ga. Dakle, to je početak toga. 2012. godine on je prihvatio jedan politički sistem koji, bez obzira što je bio manjkav, ipak je bio demokratski. I trebalo je vremena, ključno je bilo hapšenje Miškovića. Iz određenih razloga naš narod je bio mnogo oštriji prema jednom bogatašu iz 90. godine i prema Miloševiću. Što je krajnje nepošteno. Jer takvih ljudi kao što je Mišković bilo je 200. Samo je on uspeo. Pa nije valjda da je samo krađom uspeo. Bilo je tu mnogo koloritnih tipova. Drugo, evo sad vidimo taj proces, on vodi ka tome da bude poništen potpuno. Znači, blamaža, trošak za državu. Zašto? Zato što je neki Vučić morao postane premijer. Pa baš me briga. Hoćeš nekog da hapsiš, hapsi ga, ali sa reformisanim sustavom koji je nezavisno i da vidimo tačno to tužilaštvo podnese razumnu optužnicu. Ne da može svaki student prava da obori optužnicu kao takvu. Znači, uopšte nije bitno da li on kriv ili nije, nego to optužnica je loše napisana. To je sramotno. Tako da to je loše, a onda kada se učvrstio, kada je postao premijer 2014. godine, dve godine su bile priprema za ono što se desilo 2016. godine. To je početak jednog režima. I 2017. godine predsjednički izbori su bili u stvari nulta godina nove srpske demokratije. Tada su se pojavili ljudi koji su bili potpuno izvan politike, znači Saša Janković,
u izvjesnoj meri Vuk Jeremić, koji je bio onako jedan čovjek ipak koji je doveden, ne kao ja da pobedi na skupštini, nego kao čovjek koji je bio prvo savjetnik, pa onda bio ministar, pa se pokazao dobro u tome, pa čak je bila ideja da bude premijer 2008. pa to nije uspjelo i tako, koji je imao zavidnu međunarodnu karijeru. Znači on je došao da, i njegovi su sa nekim novim opcijama uspjeli nekako da skupe sve zajedno 20%, 22%. To je sad jedan novi početak. Zato su studenti onda i protestovali, zato su vidjeli. U stvari, stvorio je jedan sistem u kojoj postoji samo Vučić. Što imate stručnjaka u vladi koji ne kaže hvala predsjedniku Republike što je, ne znam, čitao novine juče i vidio da smo mi pametni. Ne možete da nađete građanina koji se ne zahvali predsjedniku Republike. Ne možete da nađete opozicionara koji nije u saradnji s predsjednikom Republike. To je jako loše. Kakva je priroda ovog režima? Kažete režim, ali to još nedovoljno objašnjava kakav je. On je duboko nedemokratski. Za sada to je kompetitivni autoritarizam. Znači on dozvoljava izbore, ali ne dozvoljava promjenu vlasti. Videćemo, to zavisi malo od stranaca, kad jednog dana izgubi. Šta će biti. Ono što je dobro, i oni Milošević nisu ideološki režim. Da su ideološki, onda bi verovatno se oni branili kad izgubi izbore. I što kažete da ne veruje ni u šta? Pa to je valjda jasno kao da. Dakle, čovjek koji danas tvrdi da nije rekao da su granice na Karlobagu, Karlovcu, Virovitici, imamo snimak gde je rekao. Čovjek koji je bio protiv autonomije, sad postiče autonomiju Vojvodine. Čovjek koji je bio protiv bilo kog sporazuma s strancima, sad je potpisao Briselski sporazum. Čovjek koji je bacao, građani mogu da vide, ima deo iz emisije Problem iz 2006. godine gde on mene neprekidno napada zbog ideje da se izvrši, da se postigne istorijski sporazum i podeli Kosovo. Napada me neprekidno kao izdajnik koji će da cijelo Kosovo i tako dalje. On sad, u to vreme, on imputira tadašnjoj opoziciji koja to nije htjela, to sam htio ja, da imputira, i delimično G17, delimično, imputira nešto što danas on radi. Znači, danas on govori o promjeni granica, u stvari hoće da da Kosovo nezavisnosti i nije ga briga, samo treba nešto dobije da bi rekao, evo, nešto smo dobili. Znači, kad je reč o ekonomiji isto, dakle, od čoveka koji se predstavlja kao skroman, ali danas čovek koji je čas u Dubaju, čas je na Malti, živi jako, jako bogato i tako, da ne govorimo o, recimo, nekim potpuno sumanutim njegovim istupima, recimo. Njegov istup u vreme izbora koji su namešteni bili na severu Kosova, gde kaže, molio sam, ne znam, kvor da nas puste 45 minuta, mi završimo s njima tamo. Znači, od čovjeka koji hoće da baci, da ubije 100 za jednog muslimana, postaje posle 20 godina čovjek koji kaže, ma ne, mi ćemo da idemo tamo tog Marka Jakšića, Milana Ivanovića, mi ćemo njih da naučimo pameti. Drugo, onaj njegov čuveni izjava vezana za kafić Pand. Je on u vreme kad roditelji tih mladih ljudi koji sad poginuli, uvijek su živi, on kaže, nagoveštava da je to srpska policija uradila. I onda posle 5 godina nema nikakve vesti o tome. Znači imamo posla s jednim čovjekom koji ne samo da je karijerista, ne samo da je politička zver, dakle čovjek koji sam priznaje da po 20 sati dnevno gleda televiziju, misli o politici i tako dalje. Imamo čovjeka za koga ja verujem da nije, da se može reći za njega da je sumanut. Ja nisam slučan da kažem više o tome, ali bilo bi dobro u budućnosti da i to se proverava, jer sa Miloševićem smo imali isto problem i umije sa njim. Rekli ste da po svojoj prilici on priprema javnost zato da ispuni svaki pa i poslednji zahtev Sjedinjenih Američkih Država i Evropske unije koje imaju u vezi Kosova, a verovatno posle toga i Republike Srpske. Ovo sa Republikom Srpskom vi niste rekli, ali pretpostavljam. Nema druge. Dakle, on se tako ponaša. On je Srbe izvan Srbije potpuno žrtvovao. Znači, on se njima ne bavi. U Crnoj Gori, evo, 9. maja biće izrečene presude celokupnom vodstvu demokratskom srpskog naroda. I tražene su kazne iznad 5 godina. Verujem da će to tako završiti. U Hrvatskoj, kao obećao je pomoć oko izbora za Evropski parlament, ja ne čujem ništa. U Bosni i Hercegovini stalno Dodik govori da je to najbolja vlada, ona je uložila ova vlada 1.300.000.000 evra. Ko što je ona uložila? Pa nije. Nego Vučić ode u Hercegovinu pa izvadi iz njegovog džepa 2.000.000 evra, ugasio je ustanove. Tako da, on je obećao nešto u vezi sa Kosovom, Briselski sporazum to potvrđuje. Ova priča o razrešenju to potvrđuje, međutim, ako nije pod velikim pritiskom, a vidite da ljudi koji mogu da ga pritiskaju su sad trenutno u sredokrači, znači Trump ide na izbore sledeće godine, Angela Merkel je završila karijeru, on ne mora da žuri sa tim. Ali objektivno, čini se da on neprekidno to ponavlja, govori o tome da... Ali ono što ja njemu zameram, ja prihvatam svaki sporazum, ako ga odobri srpski narod u Skupštini. Granice se menjaju tako što Skupština odluči i tako što narod glasa referendum. Izvolite, imate toliku podršku, ajde recite koji nam je cilj. Recite koji su nam linije. Plava linija, zelena linija, crvena linija. Koji su nam okviri za pregovore? Ajde da čujemo kakav je vaš plan za
za Kosmet, obzirom da postoji ozbiljna razlika između onoga što sa jedne strane su predložili ljudi okupljeni oko takozvanog apela za spas Kosova i Metohije. Oni su za zamrznuti konflikt, je li tako? Vučić predlaže razgraničenje, praktično predlaže da predamo sever Kosova, da zadržimo sever Kosova, a da predamo onih par opština koje se oslanjaju oko Osmet, da izvršimo razmenu svoje za svoje. To se zove, to on zove razgraničenje. Vaš predlog o kome se ne zna ništa, teško će se i saznati, obzirom da vodite napredni klub i da vaš plan nije deo onoga za što se zaleže Narodna stranka u kojoj ste vi u savetu. I neće biti, da. Ali on mi se čini čak možda i najmanje mogućim za ostvarivanje. I to ovako. Prvi problem koji ja imam i sa potpisnicima apela i sa Vučićem jeste što su oni nedemokrati. U doba Vojislava Koštunice nikad niko nije glasao za zamrznut konflikt. To pošto DSS stoji iza tog plana. Zamrznut konflikt ne znači ništa. Znači, ako vi nemate ozbiljnu državnu politiku za vreme zamrznutog konflikta, kad se sve završi, bit će još više struku gore nego sad. DSS je pokazao da koliko god novca ulagao na Kosovo, nije bio sposoban da napravi ustanove koje će Srbije ojačati tamo. Znači, sa 2,5 milijarde evra, koliko je uloženo od 2001. do 2012. godine, tamo su mogli svi Srbi da naprave kuće i da naprave posao za sebe. Toliko je novca bilo. Svaki bi dobio 300.000 evra. Međutim, naravno, taj novac je završio u rukama male grupe ljudi. Kada su oprostili PDV za Kosovo, oni su obogatili ljudi koji danas podržavaju SNS. Dakle, su oni prebacivali robu iz Srbije preko Novog Pazara i vraćali u Srbiju bez PDV-a. Normalan čovjek može to odvoriti. Ima malo sramote o tim ljudima. Makar kažu, grešili smo, nismo uspeli. Dakle, hajde prvo u Skupštini da razgovaramo sve. Da imamo sve tri opcije. Da imamo tri struje. Kad pogledate Skupštinu, svi su jedinstveni. Oni nisu jedinstveni oko toga ko će bude ministar, ko će bude predsednik, ko će da uzme pare. A kada je reč o Kosovu, svi su jedinstveni. Hajde ne radimo ništa. Znači, ja sam imao taj problem sa G17. Znači, oni imaju neki program. Taj program ne kaže podela, a da smo imali i tu ideju. Nego kaže da se ojačaju Srbi, da dobiju autonomiju i sve. Kosovo nisu to prihvati 2004. godine i donete zakon da se napravi pet tih srpskih regiona, da se novac uloži u njih, da se stvaraju kadrovi koji će ih voditi, da prekine se s ovim. 20.000 dobija duplu platu, pola njih ne živi na Kosovu. 100 su postali milioneri, a ostali idu na kuhinju javno, koju mi stalno finansiramo preko onih SMS poruke. Nikada o tome nije bilo reći. Moj predlog je sledeći. I to je predlog naprednog kluba, ja sam ga objavio i u tom, prvi taj program je objavljen u tom državnom programu za Evropsku Srbiju, odnosno Nezavisna Srbija u Evropskoj uniji. Drugi je objavljen 2007. kada je napredni klub izašao s tim programom, ima ga na internetu, jeli? Labusov plan je 2004. godine bio sličan, sa entitetom srpskim ponda podelom. Dakle, predlog je sledeći. Ako je Srpska skupština, znači mora skupština prvo to da odobri to kao jednu od opcija, onda se Albancima nudi. Znači, dobit ćete nezavisnost, mi ćemo vas prvi priznati. Ako treba da se pomognemo, hoćemo. Nećemo da plaćamo odštetu, ako treba da pomognemo, hoćemo. Da vidimo u čemu i kako. Pišemo u Savezu, hoćete Carinsku uniju, može. Znači, sve može. Pritačemo CEFTU, sve je okej. Ali, oblasti, Severno dve Kibar, plus, ako se opredele za to, oblasti Pomoravlja Kosovskog, gde može da se spoji, idu Srbije. Oblasti, kao što su Štrpce i Gračanica, dobiju autonomiju. Kakvu autonomiju, dogovorit ćemo se da ipak ostanete država, da vas ne podelim. Pet svetinja, najvažnijih, četiri manastira i mesto Kosovske bitke mora bude pod kontrolom naše države. Možemo prihvatimo da bude pod neka eksteritorijalnost i tako dalje. Sve ostalo je vaše, priznaćemo vas, pozvaćemo vas, pozdravit ćemo vas, prvo ćemo vas predstaviti u Ujedinjenim nacijama. E sad vi kažete najmanje mogućnosti da se to postigne. U ovom trenutku 64% građana Srbije je za zamrznuti konflikt. Ja ću podsjetiti da je... Što u stvari znači čekanje. Čekajmo da se nešto desi. 2007. godine je tadašnje ministarstvo za Kosovo i ministarstvo prosvete, tu su bili, ne znam, Slobodan Samardžić i Lončar, gde se poručilo istraživanje koje je sprovodio bliske im nova srpska politička misao, šta narod želi, tada je većina naroda htjela podelu. Znači, od 2007. do danas, narod je nagovoren da ovako razmišlja. Između ostalog, nagovorio ga je SNS, koji je tek od 2017. počeo govori o razmeni teritorije. E sad, kako je naš argument? Mi prvo moramo da znamo da stranci nemaju uticaj na nas, koji se predstavljaju da imaju. Zato što mi smo godišnje davali 500 miliona za Kosovo, a od Evropske unije dobili 200. I u ovom trenutku više ne postoji ta vrsta uticaja koja je postojala pre 2005.
2005. 6. godine, zato što je Evropska unija od 2005. je u krizi, a Sjedinjene Američke Države od 2016. godine imaju predsjednika koga ovo više ne interesuje. Prema tome, kad dođe koji ti je da preti ovde i da preti u Makedoniji, može slobodno mu kažete, skloni se. On ne predstavlja nikoga. Željeznjak, jedan od prvih ljudi ministra spoljnih poslova Rusije, je rekao našim ljudima u Makedoniji, rekao je, koji ti je sam na spratu, od koji će taj sprat biti prazan. Makedonija je pala pod jednim koji tijem koji je posle završio kao biznismen na Kaliforniji ili ne znam gde, u Sotero. Znači, to je jedna greška. Mi treba kažemo, ok, hoćete rešenje, mi nudimo Albancima najširu autonomiju, kakvu autonomiju to treba kažemo? A ako nećete to, mi ćemo se spremati 100 godina pa ćemo osvojiti Kosovo, kao što su Hrvati osvojili Krajinu. Ja lično nisam za to. Nikad ne bih volao da budem na mjestu Hrvata da progonim druge. Ali Hrvatska je to izabrala. To ćemo raditi, ako nećete tako, ako hoćete dogovor, nudimo to i to. Kosovo je nova država, želi da bude država, mi smo stara država. Sad ako ste, vaši gledali su možda pratili u Frankfurter Rundschau, bio je ovaj kao predlog razgraničenja, posle su se svi odrekli tog predloga, ali on je bio jako, jako precizan. Među ostalog, tu stoji jedna alineja koja kaže izbacit će se iz udžbenika kao elementi mržnje. Pa već su dobili neki naši istoričari novac, pa su napadali Ljušića i ne znam koga. Neke nevladine organizacije kao da su im udžbenici puni mržnje prema Albancima i tako dalje. Znači to se već sprema. Ta ideja je bila da sad Srbija prilike da Kosovo Srbiji, a da se jedna druga zemlja budu ponovo priznati u eliminacijama. Zašto? Zato što je neki šovinista, belgijski ili nemački, uverio sebe da neće biti promjena granica. Ma nemojte. Pa svi smo mi rođeni, svi koji su rođeni pre 92. godine, u državi koju su razbili Nemci. Kad je narod odlučio u Sloveniji i Hrvatskoj? Narod u Hrvatskoj je glasao za to da ostane zajedno sa Jugoslavijom, samo ne da bude federacija. Narod u Makedoniji je glasao, nisu nikad podržali, nisu nikad sproveli to za što je glasao narod. Pa i Srbija je isto međunarodno priznata. Gde je bilo Kosovo? Nije bilo na Marsu pre 99. pre 2008. godine. Kako tu uzimate delove teritorije kako hoćete. Znači, ali moramo tu budemo jasni i odlučni. Onaj ko to sprovede, izgubit će izbor. Većina naroda će ga mrziti ceo život. Na sajtu Naprednog kluba je plan podele, čini mi se, nešto drugačije od ovo što ste vi sada rekli. Da, sever Kosova, sve što se nalazi severno od reke Ivar i kažete sve što se nalazi istočno od Gračanice. Ovako, što se tiče granice, ja smatram da treba se napravi referendum, ali ne možemo da govorimo o teritorijama koje su na prostoru uže Srbije. Znači, Albanci ne mogu biti jedini narod na svetu koji nema manjinu. Ne, samo sam imala ovdje jedna druga stvar. Vi ste za Pomoravlje. Da, čini mi se da je to više. Pa ja mislim da Pomoravlje ne bi dobili, ali bi bilo dobro da se glasa, da se vidi, da li postoji mogućnost. Mislim da je ispražnjeno temeljno, ja sam tamo bio i probao neko vreme i tako dalje. Mislim da je ono temeljno ispražnjeno, nekad možda sad, ali treba pitati, treba i to proveriti. Dobro, u čemu je onda razlika između onoga što Vučić hoće, a što mi ne znamo tačno šta je, zato što ne postoji nikakav plan koji je objavljen i ovoga što vi hoćete? Najvažnija razlika je u tome što ja tražim da o tome odluče ustanove Srpske države. Znači moramo da odlučimo, moramo primiti odgovornost. Znači, lagodna je pozicija ljudi iz apela. Znači, ne pamtim, ne sećam se da je nekom od njih poginulo dete na Kosovu, niti su oni ginuli, oni idu tamo pa plaću za decom iz, ne znam, Orahovca i tako dalje, mislim, to je sve lepo, sede u sred Beograda ovde i primaju visoke plate. Ne pamtim da je pred Skupštinom i dok je bio DSS raspravljeno o tome na ozbiljan način, da su suprotstavljene različite mišljenja i da je onda onaj ko ima većinu prihvatio na sebe odgovornost. Znači, ok, sproveo si ukidanje PDV-a, sproveo si finansiranje tamo, šta imaš posle 10 godina? Desi posle 10 godina. Koji su ti rezultati? Pa u Švedskoj su bili ulagali novac u, kao zdravlje građana, u sport. Ne znam, 20 miliona dolara godišnje. Pa su posle 10 godina imali analizu koliko je manje ljudi bilo bolesno. Gospodine Antiću, nema li Srpska napredna stranka zajedno sa satelitima apsolutno većinu u Skupštini Srbije? Naravno nema. Možemo reći onda da će njihov plan proći pod ovim uslovom koji ste vi rekli i da se vi u osnovi zalažete za njihov plan? Ali zašto se ja ne zalažem za njihov plan? Zato što prvo, njihov plan ne postoji. Zato što njihov prvi plan je bio da Kosovo ostane za uvek u Srbiji. Onda im je drugi plan bio da izvrše razgraničenje, da uzmu nešto, da spasu nešto na Kosovu. Sad vidimo njihov plan neka razmena teritorije. A sad čujemo da, u stvari, oni i odustaju od tog plana. Odlučiće juče izjave da odustaju od tog plana. Sad se postavlja pitanje, kakav je to plan? Dakle, Napredni klub je 2007. objavio svoj plan. Pre toga sam ja objavio 2002. godine jedan plan. Labusov plan je bio, doduše Labus je radio taj plan, ja sam mu pomagao, ali bio je na tragu toga. Znači, tačno možete da nađete šta je šta. Ovde sad ništa ne možete da nađete. Znači, vi kad pogledate, prvo, razmena teritorija sama po sebi ne znači ništa. Mislim, to nije plan. Drugo, ustanove demokratske je zaboravio. Treće, mi vidimo da Vučić u stvari hoće da oktroiše
rešenje, da ne bi on bio kriv. Zašto vi kad stanete iza nečega, onda narod vas okrivi za to. Ovako kad on priča jedno i drugo, recimo Cvetin Milivojević, naš vrlo uvaženi istraživač javnosti i tako dalje, on je rekao da prema njegovim procenama, u trenutku kad izađe sa bilo kojim planom za Kosovo, Vučić upada popularnost za 15%. To je veliki broj. Ali on ne želi Skupština o tome odlučiti. Skupština može, pa setite se Briselskog sporazuma. Samo da aminuje. Samo da kaže amen. Skupština ne može da raspravlja, to je zabranjeno. I nažalost, tako je bilo u doba Demokratske stranke. Ja sećam kada, ja sam zamolio Miloljuba Albijanića, koji je tad bio predsjednik poslaničke grupe G17, da, već sam ja tada bio izvan G17, da spomene pred donošenje Ustava da pitanje oblika vladavine nije razmatrano i nije rešeno. Dakle, njima je Koštuničina i Tadićeva vlast, koja je tad već bila u povoju, oni su napravili sledeće godine vladu, ona im je oktroisala Ustav i ujutro su im ga dali da oni glasaju popodne za njega. I bilo je dogovoreno ko će da govori. I on je govorio kao šef poslaničke grupe i rekao je pitanje oblika vladavine nije raspravljeno i nije, ja mislim, rešeno. Od stranke, preko medija, do Olje Bečković, svi su ga napali zbog toga. Znači ovde postoji snažna taj neka patrijarhalna crta, neka, ne znam ja šta to, da sad treba da bude neki gospodar i on onda udari šakom, a onda mi svi saborno se poradujemo tome. Moderno društvo je drugačije. Moderno društvo ne može funkcionirati tako. Mislite da ne bi narodi kakav je srpski izabrali nekog kralja ili cara, pa da ima on vlada, pa kad je loš, onda ga rastaraju na komade. Ne bi, jer ne može moderno vreme. Ovim povodom ste sa stranica politike između redova zapretili batinama profesoru Koviću. Nažalost, ne preko politike, nego danas, a prethodno su me izbacili iz politike. Zapretili ste, znači, preko danas. To je ono što je neobična stvar. Šta ste napisali? Ste privrežili... A to vi kažete batine, ja nisam rekao batine. Rekli ste da zadovoljenje za to što će eventualno napisati nećete tražiti ni na sudu, ni na novinama. Ni u novinama, tako. I, ja ću otići i zamolit ću ga da mi se izme. I rekao sam malo pre između redova. Između redova. Studentski protest. Imate situaciju u kojoj vi sedite tamo i dvojica vaših kolega se obračunaju pesnicama, odnosno Čeda Jovanović... Ja sam otišao bio. Čeda Jovanović bude nokautiran. Moram da kažem, to je bila greška velika. Jel ta mangupska sklonost da se problemi rešavaju pesnicama... Znate šta, mene je profesor Ković jako, jako razočarao. Zato što ja sam uvijek mislio da on je prosvećeni nacionalist, tako taj DSS, da je to neka tako odanost, neka porodična, ne znam kako. On se ispostavio kao jedan tako... Njegov otac je bio novinar komunista, znači. Teško će biti da je u pitanju odanosti. Pa dobro, i on je sam, ja mislim, bio među posljednjima u Savezu komunista, tako da sad ne priča o tome, ali bilo bi dobro da kaže da nije tačno. Uglavnom, on je, nažalost, se osjetio prozvanim kada se... Pošto postoji spor neki na udalenju u kome se ja trudim da koliko je moguće da budem izvan toga, koliko je moguće. Ja mislim da nije dobro što se takve stvari dešavaju na taj način, isto tu je problem ustanova. Ja sam nešto pisao o tom apelu, on se našao prozvan, jer ono ga je on pisao. Ja to nisam znao, da sam znao, vjerojatno ne bi pisao o tom. Ja sam pisao zbog Mitropolita Amfilohija, koga izuzetno cenim o tom. I onda on vrlo brzo, umjesto da govori o temi, a to je o Kosovu i Metohiji, uzeo mene za temu. I između ostalog je napisao kako, eto, ja sam loš istoričar, kako sam ja vrlo slab dao obol i doprinos srpskoj historiografiji i tako dalje. I meni nije palo na pamet da sad analiziram njega i tako. Već sam samo prosto skrenuo pažnju na to da razlika među nas po godinama nije tako velika i da to što on magistrirao otprilike kad sam ja magistrirao iste godine, da to ne znači da je on toliko stariji od mene. I drugo, skrenuo sam mu pažnju da je dva puta glasao za moje zvanje, između toga dva mjeseca ranije. On je posle objašnjavao da je on glasao iz političkih razloga za mene. Znači, on ne glasa kao naučnik. Neko iz nekih razloga su naučni. Mene to jako, jako rastužilo, zato što to čitaju studenti. Naši profesori su vjerojatno imali mnogo mana, ali mi smo za njih mislili da su ikone. Sukob koji postoji na katedri, je li ideološki, politički ili je personalni? Ja mislim da je personalni. I mislim da je vezan za... Prosto ne volite jedni druge, a da nije po liniji... Mislim da je vezano za odnose među akademije i fakulteta. Ja sam na fakultet došao, naravno regularno, profesor Ković govori da me doveo nekom. Što znači da je njega neko doveo, mislim, prosto. To je logično, mislim, zaključivanje, jel? Ja mislim da je on izabran zbog toga što je dobar istoričar i ja mislim da sam ja izabran iz određenih razloga koji nisu ni lični ni politički. Posebno što upravnik moje katedre je bio u predsjedništvu SNS-a koji se me napadao neprekidno tih godina, znači to su besmislice. Ali, ponosan sam na to što nikad nije bilo te politike na fakultetu, ali ono što je po meni ključan problem jeste da mi moramo da shvatimo da
naša dužnost da budemo na tom fakultetu nekakav uzor. Znači, mi, zahvaljujući građanima Srbije, zahvaljujući srpskoj državi, imamo položaj u kome treba da budemo uzor. Ne možemo mi da budemo primjer kako se nešto loše radi. I zato sam bio nezadovoljen tim njegovim ponašanjem. Ja, kada sam došao na fakultet, bile su dve koleginice koje meni se razgovaraju. Ja sam to rekao mom tadašnjem upravniku i rekao sam da ću otići sa njima da razgovaram. Prevazići. Ja sam njima rekao, ništa se ne menja, odnosno na staro vreme, ali ja ću ne samo da vas pozdravim kao sam vas pozdravio ranije, već kad god vam nešto treba, ja ću vam izaći u susret. Nismo prijatelji, ali nismo neprijatelji. Ja mislim da je to korektno. Zašto bi ja sad donosio svoje sukobe? Nažalost, mnogi ne razmišljaju tako i zato nam je tako. I tako nam je u politici isto. Jer u politici vrlo često ljudi koji slično razmišljaju i ljudi koji imaju čak i slične moralne stavove, zamrze se zato što, ne znam, zaprečuju napredovanje jedan drugom. I onda mi zbog neke besmislice trpi cijela nacija. To možda njima smisleno deluje ovako danas, ali za 100 godina to ne znači ništa. Hoće li momak sa Zvezdare isto tako povući ovu pretnju batinama svom kolegi Kovića? Ja sam rekao da neću mu odgovarati po novinama više, ali on stvarno upoređuje me sa striptizetom, piše, ne znam, zove me Čedomor i tako dalje. Ja sam morao s njim da se našali malo i tako. Ostaje činjenica da je taj apel privukao ne samo pažnju, nego da imamo da je velik broj ljudi iz crkve, ne samo Amfilohije, da je velik broj ljudi koji nose akademska ili naučna zvanja i da je velik broj građana podržao apel koji su oni napravili, koji je napravio DSS, a da vi niste ništa slično ni pokušali sa svojim planom. Znači, vi prosto niste hteli ili kao da niste hteli da izađete sa njim u javnost i da zatražite podršku za svoj plan. Mada se on meni čini radikalnijim od onoga što predlaže SNS, radikalnije u smislu da očekuje se mnogo više popustljivosti sa albanske strane nego što će to oni prihvati. I vi na kraju kažete, ako ne bude usvojen plan koji mi predlažemo, odustaje se od svakih daljih razgovora i tada dolazite na poziciju na kojoj su Ković i ljudi iz DSS-a već sada. Ne mogu nikako da dođem na tu poziciju, zato što sam izašao s nekom idejom. Oni ideju nisu nikad doneli. Znate, u Ustavu iz 2006. godine Kosovo se pominje dva puta. Jednom u preambuli koja se ne tiče nikoga i koja je loše napisana, ali ispada da druge teritorije Srbije nisu tako bitne kao Kosovo. A drugi put ga pominju u zakladi predsjednika da bi bilo neprijatno Tadiću. Znači, to je takva bila ideja cijela, mislim. I stoji treći put da će doneti zakon ustavni o Kosovo. Jednom nisu ga nikad doneli. Dakle, ako bi se odustalo od toga, onda morate da od zemlje pravite logor. Nemate. Ako bi se odustalo od čega? Ako bi se odustalo od sporazuma, onda pravite od zemlje vojni logor i spremate za 50-100 godina da nešto uradite. Šta? Pa prvo morate da stvorite određenu bazu ekonomsku na Kosovu, pa morate, ali ne da vam je vode krimosi sa severa Kosova. Onda morate da stvorite neke... Ko će se reći da zamrznuti konflikt u osnovi znači pripremu, dugo i sporu pripremu za reintegraciju? Za reintegraciju, kakva je ona? Mislim, ako je pripremite dobro, to će biti ko Oluja. Dobro, a šta je ovo što Vučić predlaže? Da li je to kapitulanstvo i da li je to popuštanje pred zahtevima i ucenom stranih sila? Vučić želi da zatvori kosovski problem. To je suština. I on želi da ga zatvori bez štete po sebe. Dakle, kad donosiš neke teške odluke, onda moraš imaš određenu štetu za sebe. Ne možeš samo da imaš korist od toga. A nažalost, Milošević je započeo sa tom famom da je moguće najteži problem okrenuti sebi u korist. Dobar primer je Dejtoni kraj. Znači, on je ušao u sve kao jedan političar B kategorije, a završilo se tako što su njegovi ovi nesrećnici iz stranke, predvođeni Srđom Smiljkovićem, pozivali sve da mu dodeli Nobelovu nagradu. Je mislio da iz te nesreće našeg naroda, iz koje smo se izvukli jedva sa očuvanjem Republike Srpske nekako, da se on pitao, ne bi ni to bilo sačuvano. Jer je podržavao sve planove i Srbe je video kao protivnike svoje i u krajnjoj liniji oni su mu i bili na kraju protivnici. Da su na kraju i Biljana Plavšić i Milo podržavali opoziciju ovde. Znači, takva opcija nije dobra. Znači, čovjek koji vodi državu mora bude sluga svog naroda. Mora da ponudi, Pašić ima jedno pismo odlično koje je poslao iz Pariza kao čovjek koji je bio na čelu naše delegacije na konvenciji mira, Stojanu Protiću. I sad, među njima postoji naravno određeni sukob i Stojan Protić je poslao za prvog premijera sa Kraljevine SHS, treba je Pašić da bude, to je regent izveo i tako. I on kaže, mi smo objasnili našim prijateljima, Hrvatima i Slovencima, da ćemo morati neke teritorije da se odreknemo, da ćemo morati, i u krajnjoj liniji tako bili u Banatu. I bez obzira na popularnost toga, davali smo mnoge primere kako su u prošlosti neki veliki državnici, parafraziram sada, se odricali određenih teritorija, iako to nije bilo popularno u narodu, zato što je budućnost bila ta koja je trebala da im da za pravo.
Znači, ako rešavate neke stvari na duže vreme, vi morate narodu da kažete određene opcije, ali ne možete se krijeti za narod. Predsjednička demokratija je demokratija mandata. Dakle, De Gaulle je dobio izbore sa pričom da će braniti Alžir, ali onda shvatio da je to nemoguće. Radio nešto što ga je dovelo u situaciju da postane jako nepopularan i da bude žrtva atentata. I vi znate da je na kraju njegov prijatelj, neki tamo general francuski, pravio kontraterorističku organizaciju koja trebala da progoni ove iz OAS-a koji su pokušavali da ubiju De Gaulle. To su državnici. Neću ja sad kažem da je Gaulle uzor, on je imao i dobre osobine i loše i tako, ali prosto ili ćete tako da raditi ili ćete raditi kao Milošević. Pa da postane čovjek bez ikakvog... Milošević nema nikakvu zaostavštinu. Naši političari inače nemaju nikakvu zaostavštinu. Od Stojadinovića vi nemate političara sa zaostavštinu. Neko bi mogao pomisliti da ste upravo izgovorili da Vučićev plan za Kosovo u suštini nema alternativu. Pa to misli Ković, ali ja mislim da ima. Jer alternativa svim tim planovima je skupština. Znači, izađite u skupštinu, recite koje su nam opcije. Dobite većinu za to. I kažite strancima. Ja sam imao taj problem kada je Koštunica doneo taj zakon za koji je znao da neće da ga sprovodi, zato što ga dovodi u rizik da izgubi izbore. A to je plan o decentralizaciji i kantonizaciji Kosova, ako se tako tačno zvao, to je april 2004. godine. Ja sam bio na jednom razgovoru sa predsjednicima američkog State Departmenta, bio je tu Goldberg, on je bio direktor kancelarije u Prištini. I bila je Ljilja Smajlović i bila je Duška Anastasijević, novinarka, dakle. I u jednom trenutku ja... Pošto oni govorili kao u Srbiji ne zna šta će, kao će Kosovo dobiti nezavisno, tako dalje. Ja sam rekao, Srbija naprotiv zna šta će i mi stojimo kao jedan iza jednog plana. Ja sam tad bio u vladi, pa sam morao na neki način, iako sam znao otprilike šta će biti s tim planom. Jedan od tih ljudi počne se smeje. I kaže, gospodine Antiću, da li ste vi ozbiljni? Ja mu kažem, gospodine, vi znate da je glasovalo 240 poslanika za taj plan. Kaže, znam, ali znate, ja sam analizirao taj plan, on ima 44 strane, ja sam pročitao 4 pa sam ga zatvorio. To je neozbiljno. To je pravljeno da se ne sprovodi. Ja kažem, gospodine, ja mislim sve najgore u vašoj zemlji. Ali kad se pomene američki kongres, zbog njegovog uticaja na svetsku demokratiju i zbog njegovog bitnog uticaja na borbu protiv totalitarizma i zbog poštovanja prema američkom narodu koji ima prema svakoj naciji na ovom svetu, ja nikad ne bih rekao to što ste vi rekli. Znate se desilo, kad smo se rastajali, taj čovjek koji je možda neko 50. godište moga pokojnog oca, možda i stariji, priđe mi i kaže, gospodine Antiću, ja moram da vam se izvinim i da vas uverim. Visoko cenim srpski narod i njegov parlament. Znači, naš je problem što naše vođe idu tamo, pogovaraju jedni druge. Grde jedni druge. Videli sad ovo oko Ćuruvije, gde je jedna od ovih sad koje se svađaju međusobno, neću tim pominjem imena, kaže, on je rekao, kaže, ustajte, barem tu, tužite Miloševiću u Hagu. Zamislite sad prvo tu ideju gde jedna doktorka nauka kaže, pa, kao, on je njima novinar rekao, tužite ga u Hagu. Pa čekaj, taj Hag ima svoje tužilaštvo. Jer to moraš u Vašingtonu da kažeš. Ko ta druga Srbija vidi taj Hag? Pa ko je to, oni govore o palanci, koje su oni palanke? Oni vide sudstvo. Kako vide demokratiju? Koliko je daleko ono što o Kosovu misli ili za što će se o Kosovu zalagati Narodna stranka Vuka Jeremića od onoga što ste vi sada govorili? Vuk Jeremić je svoju karijeru stvorio na Kosovu na neki način. Dakle, on je vodio jednu herojsku borbu, možda u najvećoj meri junačku od svih ovih naših političara, međunarodno. I ima određenog uspeha. Ima i neuspeh. I on i ja tu nismo saglasni oko toga. I zato ja i nisam član stranke, već pokušavam da pomognem da ta stranka dobije određen profil. Znate šta, niste vi bili članni G17 i kad ste im pristupili, rekli ste im, evo vam plan, ali ja se neću ući stranku učiniti. Da se ne desi, da. Postoji mogućnost da... Pa, nikad ne reci nikad, ali onda to podrazumeva da ponovo moram jednog dana se pravdam kao sad. On smatra da će jednoga dana biti bolje uslove za odbranu Kosova i Metohije. Ja ne mogu to da mu osporim. Pa dotle mora nešto se radi, to je moj stav. Ono što mene čudi, a to je čitava naša elita, osim Jovanovića koja je ona elita, iako je on političar uopšte, je uverena da vreme ne postoji. Je samo bitno da je formalno nešto na jedan način definisano. Recimo sad u te Frankfurter Rundschau kad je objavio, kao jedan od zahteva naše strane je bio da se da zvanični naziv Kosova u odnosima Kosovo-Srbije bude Kosovo i Metohije. Znate, mislim, to sad ta tvrdnja, da sad vi kažete narodu, znate, NATO je došao na Kosovo, naše su tamo pobijali, siluju žene, 2/3 je pobjeglo Srba, ali to je još uvijek Srbija. Što su Miloševiću to priznali tamo na svom sporazumu koji je inače potpuno nedorečen.
Meni je pričao profesor Labus da je razgovarao sa čovjekom koji je napisao taj plan. I on mu je rekao, taj plan je odvratan, a ovaj čovjek kaže, pa kako odvratan, to je kruna moje karijere. Pa kaže, Labus, jeste li, sad citiram Labus, kaže, taj plan je kao kad bi recimo neko opisivo zemlju, pa kaže, zemlja je okrugla i palačinka je. A ovaj mu se nasmije i kaže, pa to je bio cilj. Znači oni su njemu dali projektni zadatak, neki pravnik negdje. I projektni zadatak bio napravi tako. I on napravio tako i sad se svi češu i razmišljaju šta je to. Kakav je to sporazum da ti nisi siguran šta je šta. Tako da ja sam prodao na tome, mene svoje vremeno Vuk zvao da učestvujem na akciji jedan potpis menja sve. Kao da se spreči Vučić da potpiše. Ja sam mu rekao, znaš, ideja Vučićeva da sam rešava problem Kosova je sramotna, veleizdajnička i antidemokratska. Ali s druge strane, ja se zalažem za istorijski sporazum i podelu Kosova, ja ne verujem da imamo kapaciteta da bilo šta drugo uradimo. Mislim, mi možemo da vodimo sad tu politiku 50 godina, ja mislim da mi nemamo snagu za to. To je kao kad vidite nekog ko nema štofa da bude lekar i kažete mu nemoj, idi budi medicinski brat. Znači, morate da imate i tu mogućnost procene anticipacije koja ćete se baviti politikom. Ne možete da kažete, ne, sad imamo demografski sunovrat, ali to će se promeniti. Profesor Ković kaže, promenio se odnos snaga u svetu. Ma nemoj. I kako se to odnosi na nas? Promenio se odnos snaga, tačno. I kakav je uticaj toga na nas? To nismo ni iskoristili. I da iskoristimo, pitanje da li bi nas neko pustio. Recimo, jedan ruski poslanik razgovarao sa jednim mojim dobrim prijateljem. On je bio vrlo angažovan u ruskoj spoljnoj politici i on ga je pitao pre 7-8 godina za Kosovo, on je rekao, to je gotovo. A onda ga je pitao za Srpsku, on mi je rekao, to je drugo deljenje. Karte su bile podeljene nekada, sad treba drugo deljenje se pravi, tu budite oprezni. Dakle, to je jedno mišljenje, možda ono ne predstavlja Rusiju. Ali mi vidimo kako se Rusija postavlja. Rusija ne blokira Kosovo, osim za ulazak u Jedinaciju, nigde drugo. Tako da, hoću da vam kažem, ja ne mislim da Vučićev plan nema alternative. I sramotno je da neko koji je profesor univerziteta ne može da razume moj tekst u politici. Pitao sam vas za Jeremića plan. A što se tiče Jeremićevog plana, razvijat će se to i dalje, ali srećan se kad me je zvala za to, pa kaže, ali dobro, ti si za podelu, ali nisi za priznanje. Pa što bi delili ako ne priznajem? Isto kao i sad ovo razgraničenje. Oni neće da kažu da će podeli, neće kažu da će da priznaju. Evo i slušamo i Dačića i Vulina, oni kažu nikad nećemo priznati Kosovo. Pa dobro, mi smo se već razgraničili. Sporazum je do kraja uspostavio granicu, car. Znate, mi živimo neprekidno jednoj laži. Znate, kada je Dinkić uveo carinsku kontrolu, odnosno poresku inspekciju, pojavili se neke žene u bundama i neki muškarci skupo obučeni koji su vikali izdali ste Srbiju i tako dalje. Dinkić je rekao, čekajte, i bio u pravu. Sve što proizvedete, sve ćemo da ovde bez carine uvedete. A da vi Srbiju ranjenu koja krvari dovodite u situaciju da turske proizvode uvozite preko Kosova i da ne plaćate carinu. Nešne. Dakle, neprekidno je ta priča, Mirjana Marković je recimo optuživala Koštunicu i Đinđića, da su oni izdali Kosovo, jer kao Srbija je kao sačuvala suverenitet, onda su oni dozvolili izbore. A šta treba, da zamrznemo sve kao što je bilo 99. godine? Kako će se boriti za prava Srba ako nemaš demokratske ustanove? Kako će se zaustaviš u situaciju u kojoj je 5% ništa na Kosovu su ostali Srbi, nekad su bili 12%? Kako će se zaustaviš stvaranje kosovske para države ako nisi u svemu tome? A nisi u poziciji sad da kažemo da je Kosovo kao krajina izolovano, blokirano, nema struju, narod živi teško, iseljava se narod i za vreme postojanja Republike Srpske Krajine. Znači, uopšte nisi u tom položaju. Julian Assange, Wikileaks i objavljeni telegrami američke ambasade, onaj deo koji se odnosi na telegrame koji su slati iz Beograda. U jednom od tih telegrama Cameron Manter, svojevremeni ambasador Sjedinjenih Američkih Država u Beogradu, kaže da nema brige oko Vuka Jeremića, on je NATO igrač. U nekim od drugih telegrama pominje se da je Borko Stefanović bio taj koji je američkoj ambasadi otkrio, u to vreme je on šef kabineta Vuka Jeremića, da je otkrio američkoj ambasadi akcioni plan koji je vlada DSS-a i DS-a napravila kao spisak kontraakcija koje će preduzeti u slučaju priznavanja nezavisnosti Kosova. Na jednom drugom mestu reći će jedan čovek iz naših ministarstva inostranih poslova da je Vuk Jeremić bio taj koji je zajedno sa Tadićem ukinuo zapisnike sa zvaničnih sastanaka naših državnih predstavnika sa strancima. Da li možda telegrami, a ja nisam pomenuo sve telegrame, pomenuo sam samo neke. Ima tu još telegrama koje je pisala ambasadorka Mary Warlick. Ima izvinjavanja
navodno gospodina Jeremića, da ga ne razumeju Amerikanci kao nacionalistu, on u stvari nije nacionalista i da su neki njegovi antiamerički stavovi u stvari neiskreni i tako dalje. Da li možda, ako bismo uzeli ozbiljno telegrame koji su slati iz američke ambasade u Vašington, da li oni kompromituju Vuka Jeremića ili imate neko zadovoljavajuće objašnjenje za to? Zamislite da Turci nisu bili onakvi kakvi su bili i da smo imali zapisnike razgovora sa vezirima, sa sultanom. Znači su kneževi ljubili noge sultanu kad bi vidio. Ne ruke kao Vuk Drašković što je poljubio Madame Albright, pa je to posle bila glavna, nego ide u vidin knez da mu poljubi nogu. Dakle, vi ne možete da vodite politiku, da nemate tu vrstu tog finog osjećaja za detalje, za sitno. Kermin se pokazao kao čovjek koji je njihov protivnik. Dakle, pokazao se kao takav i u demokratskoj stranci, pokazao se takav braneći taj status Kosova, za koji ja mislim da je nezadovoljavajuć, ali je ono što nam je preostalo bilo. I ne sumnjate u njegovu iskrenost? Ja mislim da je on rodoljub, ja mislim da je on posvećen Srbiji, ja mislim da je on privatno čestit čovjek. Da li će on biti takav za 10 godina, ja to ne znam. Jer, recimo, Čedar Jovanović je bio čovjek koji išao u staroj jakni, nije hteo da uzme. Sedeli smo ponekad u kafani, pa na kisele vodi. Ali stvari su se promenile. E sad ono što Vuku govori u prilog, to je prvo njegovo superiorno obrazovanje, drugo vaspitanje, treće iz... Ja ni Dinkiću, ni Jovanoviću nisam znao porodicu, on zna. Tako da, to je neka sigurnost. E sad, naravno, može on u jednom trenutku da se promeni. Političari se menjaju, Pašić se menjao tokom svoje politike. Ali mislim da je on posvećen toj ideji Kosova i Metohije i mislim da vrlo često te izveštaje uzimaju selektivno. Znate, mnogo je bilo izveštaja. Sećate se posete potpisnika Bajdena i to kako je on o tome govorio. Sećate se da je Ljilja Smajlović pisala o tome kako se pokazalo da ta odbrana Kosova, koju je koordinisao Jeremić tokom 4 godine, da je ona jako mnogo muka nanosila Sjedinjene Američke Države. To da ljudi tome posmevali. Tako da, znate, posebno je čudno kad na tome stiri ljudi koji su bliski DSS-u. Dakle, DSS, veličina DSS-a je bila u tome što je u trenutku prihvatio američku pomoć da obori Milošević. Ja sam slušao tih nižih ešalona njihovih kako je prostranstveni špijunči, nekako ga dovozi američki avion, kako... Ok, jer hoćete sukob sa Amerikom i sa Engleskom. Potpuni. Onda morate budete do kraja spremni da od njih ništa ne uzmete. Onda ne može savjetnik predsjednika Koštunice za sina, koji nije ni polagao ništa, da dobije stipendiju Čivening 2001. godine. Pa da se meni kao čovjeku ga prikazuje za stipendiju podsmeva ambasador Crawford. Znači, ko je vaš tata? Moj otac još bi umro. Znači, to ne može. Ne mogu da zapošljavaju njihovi ljudi kad Rusima prodaju naftnu industriju, da zapošljavaju žene i ne znam koga sve ne u novim tim firmama ruskim i tako dalje. To ne može. Prema tome, ne može čovjek da govori o trunu u tuđem oku, a da ima brnu u svom. I isto tako, kad je reč o toj priči o izdaji. Znači, izdaja je ozbiljna stvar. Izdaja u svakoj zemlji se kažnjava vrlo strogo. I kad neko sad govori da je, ne znam, DOS izdao, posebno kad to govore ljudi iz vojske, što nisu uhapsili Miloševića posle? Slavili s njim. Ja sam s ocem pokojnim išao u restoran Odmor jedno veče i vidim potpravila vojske Jugoslavije slave posle pobjede. Slave, pukovnici, generali. Primaju Sava centar odlikovanja. Zašto? Milošević 800 odlikovanja dao za Kosovo. I dao samo jedno koje treba da svom sinu. Što on koji je moj vršnjak nije služio vojsku. Bio je bolestan za sve, bio je zdrav za sve, osim da ide u vojsku. Posljednjih nekoliko dana pojavili su se tvitovi naprednog kluba. Jedan od njih mi se činio naročito problematičnim. Oko 1. maja. Jeste, oko 1. maja. 1. maj želite sretno roštiljanje nacistima, fašistima i komunistima. I svim drugim, otprilike, sledbenicama totalitarnih ideologija. To je jedno malo podsjećanje na činjenicu da je i Nemački Rajh slavio 1. maj. Znate kako, ja nemam ništa protiv. Naravno, ja sam bio u komisiji za državni praznik koja je 1. maj proglasila za državni praznik. I mislim da je to volja većine građana. Ja nemam isto mišljenje kao svi moji članovi u klubu i ja se ne bavim Twitterom, ali sve nas 1. maj podsjeti na pad Istočne Slavonije. RTS koji prenosi roštiljanje u vreme kada tamo neko pere čmrkovima ulice od krvi. Tako da
moramo se dosetiti toga. Kako to da vas ne podsjeća na Haymarket i na onu borbu za osmočasovno radno vreme, jer je to u stvari ta radnička prava. U jednom drugom tvitu, vaš, čini mi se, generalni sekretar, reći će stvar koja čini mi se da je još otvorenija u tom pristajanju uz taj neoliberalni ekonomski model, a to je da nama zapravo ne treba 1. maj, da nema svrhe za njim, nego da nam treba zakon o radu, mada je ovaj zakon o radu verovatno karikatura onoga što smo imali pre, i da nam treba, sad ide to što je malo, čini mi se, problematično, još više tržišta. Tržišta za radnu snagu, pretpostavljam. Jer ja razumem da ste grupa intelektualaca koja je okupljena oko konzervativne ideje i oko desničarske ideje, ali nije li ovo previše prsta u oko? Znate kako, da smo mi Amerika ili Engleska, pa da tu su radnici tako mukotrpno došli do prava, to bi bilo tačno. Međutim, kod nas ta druga Srbija je nastala kao nastavak jedne tradicije komunističke i pre toga socijaldemokratske, tog nerazumevanja tih levičara sopstvenog naroda. Dakle, naš narod je vredan, ali naš narod je bio na selu. Na selu se radilo 60-80 dana, posle toga se odmara, crvena slova se poštuju i tako dalje. Znači, mi smo kampanjci. Kasnije ta industrializacija se sprovodi u Brozovoj državi, zato svi vole Broz, koji nemaju izgrađeno mišljenje političko i nekakve ideale, zato što nisu ovce pojele ljude, nisu živeli na način koji su živeli ljudi u Engleskoj u 18. veku, što je sad zaboravljeno. Već su živeli mnogo bolje. I zato sad kod nas nema ozbiljnog sindikalnog organizovanja. Zato što ne postoji tržište. Da postoji tržište. Da postoji tržište u prosveti, da postoji tržište u zdravstvu, da postoji tržište u proizvodnji. To tržište bi nametalo dobar zakon i da bi taj zakon regulisao stvari o kojima mogu samo sanjaju ljudi koji sad uposuljavaju. A drugo, moram da kažem, meni je malo čudan taj običaj, ajde u rana kad živite na selo. Sad u gradu idete u neki zapušteni, neku šumu i tamo, gledao sam sad na vestima, u nekoj kiši neke čevape tamo vrte. To je pravo ljudsko, imaju pravo to da rade. Sad pravo je naravno i ovih mojih omladinaca da prosto se tome podsmeju, zato što je to opet kao i to oko Kosova i Metohije karikatura. Sve je to odlično dok ne dođe do rada na nečemu. A kad dođe do rada, onda kažu, ma daj, da pričekamo malo. I mislim da je Jeremić ušao u jednom trenutku, kad govorimo o tom Kosovu, ušao u jednom trenutku u tu formu. Znači, branimo formu. U stvari, treba se govoriti o suštini, jer nama ova forma ne odgovara. Ja sećam, bio jedan američki visoki funkcioner koji je posle prešao u NGO sektor, neki Lee, posle je bio Labus 2004. godine, i tada je nama rekao da on smatra da će biti kao u Gruziji. Što tako bude do veka. I onda, kad je Labus pitao dobro šta ćemo sa Evropskom unijom, pa kaže, pa evo, Kipar je primljen. Ja kažem, jeste, ali Kipru je Srbija primljena, a ne Kosovo. Nije ceo Kipar primljen. Znači, to je ozbiljan problem. Ali su naši političari to smatrali kao, evo. Ili, još bolje, forma će pobediti. Mora suština da pobedi. Ali naši ljudi hoće da neko drugi na tu suštinu izgubi izbore i da ga zovu Brankovićem, da mu proklinju porodicu i žele bolest deci. Što se ovde radi? Da li hoćete budete političar ili državnik? Da li hoćete da živite lepo? Ili hoćete da pamtite kao neko koji nešto dobro uradio? Da li hoćete da se lepo osjećate? Meni je bilo lepo, ovi 2,5 sata. Meni je čast što sam bio vaš gost, vaše emisije gledam sa pažnjom. Hvala vam puno na ovom razgovoru. Hvala vam. Poštovani gledalci, bila je ovo još jedna govornica televizije Marš. Hvala vam na pažnji i doviđanja.